Pošteni gledoci, dobrodošli uh, u još jednom ići na vašem omiljenom kanalu X33. Uh, sa nama danas uh, gošća, koji ste možda prepoznali uh, na slici, možda niste. Za one koje ne znaju, današnja gošća, Nataša Prišić, uh, je epitom... Uh, epitom represije, borbe protiv represije i svega onoga što trenutno na jednom makro nivou proživljava a, Srbija kao društvo, a, Srbija kao država, naravno kompletan pravosudni a, sistem i sad svi oni koji nisu verovali a, da je Vučić a, u suštini stvarno i zaista vrhovni komandant jednog ozbiljnog kriminalnog klana, prostačkog svakako, ali komandant um, će danas uh, promeniti mišljenje. Bo tu pogotovo uh, mislim na članove SNS-a, pošto neki od njih gledati ovu emisiju 100%, upravo zbog toga što je danas gošća Nataša. E pa, Nataša, prvo ovako, da vam poželim dobrodošlicu i da ti kažem dobrodošla u redakciju X33. Zdravo, Vuče, E meni je zadovoljstvo i čast mi je da dođem kada smo se poslednji put videli pre dve godine, el tako? I možda i, ima, i nešto ima, više. Ima i više i čast mi je zadovoljstvo što ovaj učestvujem, mislim što ću da iznosim ovu moju Golgotu baš u tvojoj emisiji. Moram samo da napomenem, gledala sam ovu pre neki dan poslednju tvoju gošću. Želimo da pozdravimo Jelenu Pavlović, svaka čast. Mislim ljudi koji imaju šta da kažu, oni su na stavljaju se na stup srama u zemlji Srbije, ali ajde, za uvod je ovo dovoljno, sad ćemo da Može. prikažemo narodu onima koji ne znaju, a većina naroda i zna. Ali najbitnije je da li zna naš predsednik države, Aleksandar Vučić. Pa dobro, zna i onako ne zna, svakako ćemo ga na sve to podsjetiti u današnjoj emisiji, a, ali ajde jedno pitanje, Jelena, Jelena Bože, ti sad reče, da Jelena, pozdravljamo, Jelena, da. pozdravljamo da. Jecu. A, Nataša, pitanje za sam početak. Ozbiljno pitanje. Dakle, Ro legitimno pitanje, po meni. Kako si još uvek živa? Znači, Uf. kako si još uvek živa? U fizičkom smislu, a, psihičkom vidim da se a, dobro držiš, mada ljudi teško da mogu da predpostave kroz ove šta si prolazila. Dakle, kako se budiš ujutru, koji su ti motivi i kako ti je dozvoljeno i dalje a, da postojiš? Odlično pitanje uče. Ja, ja se, evo sad, do malo pre smo se smejali pošto sam ja, volim e, dobre ljude i i svi ovi koji su oko mene znaju da sam ja uvek bila i ceo svoj život ljubiva, ali kada nađuću ovakve teme, e, odma su ozbiljim i ni malo mi nije lako. Znači, ja sam prošla e, nešto što mogu slobodno da kažem e, niko na svetu. Sad će ovo gru, grubo zvučati, ali ovo je nečuveno da se ovakve stvari u jednoj državi dešavaju. E, ne imam podršku države Srbije, Iako govorim istinu, već četiri godine, četiri godine, a posle ćemo se vratiti, sam ukazivala upravo na ono što smo sada, nedavno, pre, pre dve nedelje doživjeli, a to je taj računarski kolaps sa računima za struju. Ali kako se budim e, Tužno, bolesno, e, možda moj fizički izgled izgleda, e, možda na prvi pogled izgledam kako me vređaju botovi, aj doći ćemo i do toga. E, nemaš da jedeš, a imaš šta da obučeš. E, vidi kako si našminkana, izbotoksirana, trepavice, grudi, gledali su mi i donje ekstremitete, ništa čudno za muški rod, ali da li je to reper? Ja ukazujem državi Srbiji na kriminal, a oni gledaju na sve ono što ne treba da gledaju da bi skrenuli stvari sa to kriminala. Jako je ružno da neko ko je predsjedniku države Srbije četiri godine, to je preko 48 meseci, ukazuje na otkrivene zloupotrebe u jednom najvećem srpskom gigantu, a to je elektroprivreda Srbije za distribuciju i prodaju električne energije, da je predsjednik države i svi njegovi saradnici u vladi Republike Srbije, Skupštini, Narodne Skupštine Republike Srbije, da su svi nemi i da se svi prave nemi i da zatvaraju oči pred nečim velikim, skrećući sa kriminala na neke totalno nebitne stvari. Jako se loše osjećam da ti odgovorim na, na pitanje, izuzetno loše, jer me u zemlji Srbiji diskredituju neškolovani ljudi. Jako sam besna kada neko pokušava da diskredituje ne samo moje, ja govorim o ime svih građana Srbije, znači jako ružna slika, to je njihov manir. Znači svi koji su bolji od njih, koji su se školovali četiri godine, pet, osam, nebitno, da doprinose ovoj zemlji Srbiji E, ja sam ceo svoj 20 godina svog radnog staža, iskustva u energetici, u korporativnoj bezbednosti, radeći u tom EPS-u. Još ja profesija, ti je stručak za korporativnu bezbednost. Jeste, specijalista. Ja ću... Specijalista, znači, izvijem se, čisto da ovaj e, Botovi znaju. Dobro, to, da. to, to... Nismo ni ovaj... nama bitni, kao što reče, moram sada citiram, izvinim što te prekidam, i uče mi je to ostavilo jako veliki utisak kada je gos, gospođa Jelena Pavlović rekla nebitno je šta kažu Botovi, oni su kao ovaj sto Odlična rečenica. Odlična. A zašto? Ne da bi ti uh, obezvrednjivao ne, njih, nego su oni jako zli, uh, imaju skolovani, po znacima navoda, da vređaju sve one koji su uh, bolji od njih. Znači, ja, ne, ja u zemlji Srbiji neću dozvoliti, ja sam završila specijalističke studije iz korporativne bezbednosti, vredno sam ih učila, ja sam svoj fakultet završila za razliku od njih, uh, tako da sam Ja sad neću kovučić da kažem znate moj prosek je bio 9,14 na specijalističkim studijama. Znate iz korporativne bezbednosti, evo ajde malo korporativne bezbednosti sam imala osmicu, iz mora. Moram sad sad se svog predsednik, svog našeg predsednika države, iz komparativnih uh, komparativni sistemi bezbednosti osmicu, iz korporativne bezbednosti desetku i iz dalje da nabrajem dalje. Znači, uh, da, li, da li... Nataša, možeš, ali uh, samo bih jednu stvar ove, ovaj, ove ovaj, rekao. Uh, do, te mere su oni zli. Jesu nebitni, ali hoću da uh, gledocima dočaram uh, koliko su nebitni, a zli. Dakle, u slučaju da si recimo ti, e, uh, se, hoćemo na ti. Pa na ti, na ti. Na ti. Uh, uh, Nataša, u slučaju da si recimo došla uh, kod nas ovde u emisiju i bila gost naša redakcija u nekim dronicima, recimo. Mm -hmm da si došla uh, nenašminkana, onako uh, kosa bijeli, pa da, ajde da kažemo relativno neuredna, ne baš raščupana, ali polu raščupana, onako, ajde da kažemo zapuštena. Eto, to je bio da adekvatan izraz. Da nemaš trunku šminke da nosiš ne, ove nešto što deluje isprano, jefsino, onda bi rekli, vidi je ova pokušava namerno da deluje jadno, kao da ne može, ne znam, da opere sad kosu na, na ovaj slavini. A u slučaju da dođeš našminkana, pošto ja ih znam, Ljudi, znam ih u štiku, znam i ljude koji rade uh, za 50-60 i takve splačine uh, pišu i, i, i prozivaju ljude, uh, onda kažu, vidi sad ona je jadna na birovu rada, a ima nalakirane nokte. A ima ovo ima ono. Evo, počne gledati samo da kaže, prvo, kod, nema ništa botoksirano, znam da prepoznam botoksirano ženu, jednom slučaju ima jedan restoran mislim, viđam ih, zna, ovaj, znate i vi. Uh, jedino, jedino što moram da naglasim, što Nataš ima je kao i ja a, prednje zube koje je problem zdravstveni. Pa sad kad ti već pravi zubi moraš da odrešiš kesu i da moljakaš tamo za rate, da ti se sredi 5-6 zubi u prednjih, donjih, zadnjih, pa sad oni izgledaju malo belje. To je sad kad već plaćaš, pa dobro, stavi mi neku tamo boju B2 ili šta je i bole te, ovako ti se steže ovde što moraš uopšte to da platiš, to je iz zdravstvenih razloga. E to jedino kao i ja ima Nataša. Ostalo sve, trepavice, oči, a, struk, šta god, koji god da su ovaj fizički ekstremiteti u pitanju, Konateša apsolutno sve prirodno, kao što bi trebalo da izgleda i svaka srpkinja. U svakom slučaju, pošto smo sada ovaj prošli kroz ovaj deo koji je ovaj benigni u odnosu na suštinu koju ćemo danas izneti, molim te reci mi ovako. Nateša, kulminacija opresije režima na tobom je bila onog trenutka kada je Srpska napredna stranka, osnovano se sumnja, spalila tvoju vikendicu. Pa to je bio vrhunac celog ovog kriminalnog delovanja i cele golgote moje u četiri godine. To je kapa, šlag na tortu, na šta su oni sve spremni. Ja tamo pomislim, završili su svojim zlim, ne znam ni kako da je nazovem, zlim potezima, kad oni na našu nesreću ili sreću nađu nešto novo. Samo da se vratimo malo digresiju na ovo malo prije što si rekao. Ja nemam uh, ništa, naravno. Ne pričamo ovo da bi se ovaj, pravdala nekim tamo botovima. Pa da možeš da se bari. Ne, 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 ali moramo, moram nešto da kažem. svatiće narod, pošteni narod. Pozdravljam ovim putem pošteni narod Srbije. Hvala na svim podrškama. Ti znaš, Vuče, koliko, koliko me izustavljaju na ulici. Nisam ovo radila da budem poznata po tom poznacima navoda, ali prosto neću da dozvolim uh, da me nekom maltretira u zemlji Srbije. samo zato što sam ja pravedna i poštena mala digresija, nemam ništa na sebi veštačko, Uh, znači, moj fizički izgled nije tema ničega u zemlji Srbiji. Tema je kriminal. Dakle, nemam botokse, nemam napumpano usta da ne nabravimo trepavice obrve, ali imam nešto vrlo bitno u svojim rukama. A to je kriminal u elektroprivredi Srbije. Otkriveni kriminal koji je uzrok cele ove moje golgote, cele ove borbe koju ja vodim, I umesto da je država Srbija stala i za mene, prvo pred, kaže šta spominješ predsjednika, šta ti tražiš, kaže u komentarima od predsjednika države Srbije, on će ti pomogne, molim. Pa predsjednik države Srbije se hvali, evo i ti si čitao kako svaka žena će biti zaštićena. To, to sam govorila jednu milijardu puta, kako će stati za svake žene, svak, kako treba policija propno da reaguje svaki put kada se otkrije neko krivično delo i kada bilo ko ukaže na, znači bilo koji građanin Srbije ukaže na bilo koje krivično delo. Ja ne vidim u mojoj priči e, i u mojoj e, znači grozoti, moram tako da kažem, u četiri godine, ovo ne može da se vuče iz e, ja ću morati knjigu da napišem. Oni se meni, mislim, botovi ha, knjigu. Da, knjigu ću morati da napišem. A možda ću poslije da snimim igrani film. Je li torturu nad jednim građaninom, pre svega nad, nad jednom ženom, koja je e, ukazala, moram, 200 puta ću e, reći, ukazala, Na, na, na kriminalna dela i zloupotrebe enormnih razmera, gde su odlazili, odlazili novac, gde, gde su odlazili materijalna sredstva, nenamenski trošena u elektroprivodi Srbije. Računi su mala beba šta su radili grčići i kompanija u elektroprivodi Srbije. I ja e, završavam na birou za zapošljavanje. Četiri godine ne mogu da se zaposlim nigde. E, pitali su me što se ne zaposliš, e, što nisi radila negde. Nije me nispočasti, ja sam sve radila i pre EPS-a. Uh, ja mogu da radim bilo gde. Mogu danas da budem na modnoj pisti, sutra mogu da budem u kiosku, uh, sutra da brišem zogjerom, ja sam normalna žena iz naroda. Ne patim ali od kompleksa. Ti se dešavalo da si, ali ti se dešavalo da kada bih htela negde da se zaposliš, čak tako. i na nekim benignim mestima, kao da. kod recimo nekog privatnika, tako je. Uh, saznali bi vrlo brzo ko je, bile jest, bi intervencije, jest. tu je jedan tvoj drug bio sa, sa tobom, pa i on bio na toj crnoj listi, I da naglasimo gledalcima da je tvoja diploma i dalje u EPS-u i ne daju ti diplomu. Tako da ukoliko želiš da se zaposliš u struci, ne možeš da podneseš diplomu jer je drže u EPS-u i neće da ti je vrate. Da, pa on, njihove, EPS je njihovo vlasništvo. Bože moj, EPS je njihova firma. Oni su, može im se. Međutim, ne samo na da se zaposlim. Znači, pitao sam je zapošljenje. Gde god sam pokušala, pokušala sam Par puta ponudili su mi neki moji prijatelji, oni su odmah zvali telefonom, uh, znate vi ko je ona, nemojte nju, ja sam, ja sam, u stvari oni okreću priču, ja sam crna ovca, a oni su uh, ispravni. No, ja ni na birovu ne mogu da, uh, kada bi neko hteo da me povuče sa birova, ja se vodim sa srednjim školom. Kažu mi ljudi donesi, pa ne mogu da donesem ne može da me ubaci u sistem, u bazu, da sam ja završila visoku stručnu spremu. Znači, na sve mogući načine pokušavaju da me zaustave, ali to je još bezbolno, Vuče. Najgora stvar je što oni meni atakuju na moj život, na moje telo. Sad su krenuli sa mene, na članove moje porodice, na brata. To su pretnje, uvrede, a uvrede brutalne. Pa to ja ne znam ko bi mogao da, ih, da sažvaće takve uvrede. Znači, ali u svim tim uvredama i pretnjama se spominje ime Aleksandra Vučića. Tipa, polomit ćemo ti kičmu, živaćeš pod zemlju, vidi kakva si, manje više kakva sam, to, to sam oguglala. treba je polomiti obe noge, znači najbrutalnije. Je te Aleksandar Vučić, neću da psujem u tvojoj emisiji, ja sam u, u, na mom YouTube kanalu i išla brutalno, pa sam i citirala. Neću sad da psujem, znači moj rečenik nije takav, moja kultura mi obraz ne dozvoljava i pogotovo kulturu nosim iz porodice. E, oni ne mogu da to rade bez znanja, znači predsjednika države. Nemoj da mi se pravi predsednik države Srbije lud kako on ništa ne zna. I kako će on biti veliki muškarac po znacima navoda koji će zaštititi svaku zemlju sr, uh, ženu, Sjedim, ženu u, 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 Srbiji. Ne, nisi predsjedniče Srbije zaštitio svaku ženu. Ja očigledno da uče nisam žensko, Ako ne štiti, šta ti štitiš u kampanji samo svaku ženu? Znači ti si kaže, a šta je on po tebi trebao da uradi? Evo, video si ovde šta je izdao. Evo, evo ja, ću, ja ću za režiju pokazati, ma da sad ne može, pošto ovaj, neću... Evo, pošto gledaće ovde je, je, je slika predsednika. Evo da pokažem. Dakle, slika predsednika Srbije. Malo je tamna, ali ono što je bitnije od toga je da ovde piše, ovo ovaj je njegov citat. Prvo je rekao više puta u svim kampanjama, policija će promptno da reaguje i nasilnika da uhapsi. Radilo se o nekom nasilniku ili nekim nasilnicima, a bilo je povodom napada na ženu. A ovde je rekao, svaka žena mora da zna da će biti zaštićena ukoliko na bilo koji način bude napadnuta. E sad, to priča vodeći čovjek Srpske napredne stranke, Uh, predsjednik Srbije, a SNS je spalio vikendicu, Nataši Prišić, na roditeljima. Uh, svi napad isključivo dolaze od strane članova Srpske napredne stranke. Direktno je otkaz dao Grčić, koji više nije direktor EPS-a, evo potpisano ovde, čak je rekao, moram da pročitam i ovo, Nataša, izvini, molim te. Da, da, ovo je vrlo interesantno. Ovde, šta je... ovde je Grčić Ne znam da ste nekad videli kako izgleda Grčić, vrlo mu je zanimljiva antropometrija. Ali mnogo bitnije šta je napisao ovde kada je dao otkaz Nataši Prišić u EPS-u, u Epsu pošto ona je naravno otkila tu milijun uh, marifetluka, zloupoteba, uh, hoštaplera i tako dalje. Prilikom odlučivanja u meri za učinjenu povredu radne obaveze uzete ovde činjenica da je odnos poslodavca i zaposlene trajno narušen njenim odnosom prema sredstvima rada, radnim obavezama ugledu poslodavca koji je ugrozila ugledu Grčića. A a u meri da njen dalji rad nije moguć, kao i da će u konkretnom slučaju otkaz otkaz ugovora o radu kao najteža mera za učinjene povrede radne obaveze delovati na druge zaposlene da ne čine iste ili slične povrede radne obaveze. Bravo Grčiću. Bravo Grčiću, ova je najilustrativnija ovaj, ova posljednja rečenica. Znači, otkaz je uticati na uh, druge radnike zaposlene da nikada ne učine istu ili sličnu po znacima nada povredu radne obaveze. Drugim rečima, da ja prevedem narodu Srbije i tebi, da nikada niko ko otkriju kriminal u EPS-u ne sme ništa da iznese javno, ne sme da uh, kontaktira nadležne organe i mora da ćuti pod palicom SNS-a i vede direktora Milorada Grčića. Postavlja se pitanje, mislim, o njegovom fizičkom izgledu uopšte neću da komentarišem, apsolutno me ne interesuje e, ništa što se tiče njegovog vizualnog izgleda. Da, da. Ali me i tekako interesuje njegov mentalni sklop, njegova škola, koju svi odlično znaju u Obrenovcu, prvo Obrenovcu ljudi koji imaju po cefovima, morali su po cefovima da zaključaju njihov, njegovu diplomu, koji će iskoristiti kad tad, imam i ja, koji će kad tad iskoristiti kada dođe pravi moment. Znači, ti si neškolovan, postavljen na mesto vede direktora EPS-a. Ja sam to i pokazivala 2016. godine, 15. marta. E, tada, u tom momentu, Milorad Gročić nije ispunjavao uslove o 4 i 5 godina, kao što zakon propisuje, da bude uopšte imenovan sa direktora, mesta direktora Kolubare na mesto direktora najvećeg srpskog giganta elektroprija Srbije. Najvažnija stvar je ko je njega imenovao tada. 2015. Aleksandar Vučić, kao tadašnji premijer, ili tada Aleksandar Vučić, vršio funkciju premijera do avgusta 2016. Znači, on, Milorad Grčića, svojim potpisom aminuje u martu 2016. A on se skida sa premijerske funkcije u avgustu 2016. Ni to ne bi bilo sporno. Pružio si priliku nekom neškolovanom kadru da vodi najveći srpski gigant, naravno, po tvojim ingerencijom. On slepo sluša, potpisuje ASEKO, NITES, braći ja samo na, navodim, braći uh, Ane Brnabić uh -huh. i kisić Tepavčević, ministarke, uh -huh. braći Fakture, Tromilionske i tako dalje, da ne nabrajam, sve mi to imamo, između ostalog policijalnog kriminala i energetskog kolapsa i dolazimo u problem kada on uh, mora da bude smenjen. Ajde da se vratimo, samo da kažem stop, odakle da bude smenjen lice u nevalidnom mandatu nakon 2017. godine i dalje vrši 4-5 godina narednih a, direktorsku, nije direktorsku, VD funkciju, potpisuješ šta god ti se da na sto, radiš i obavljaš poslove od vrha vladajuće stranke. Znači šta ti vrh države i vlada kažu, ti to radiš. Onog momenta uskačem ja, otkrivam kriminal, prisluškivanje koje je bolna tačka Milorada Grčića, i predsjednika države Srbije, jer on nijednog momenta nije uh, reagovao na moje otkriveno prisuškivanje, koliko sam mu, mislim, reagovao je, sprovao je, i to ćemo se vratiti, sprovao je neku malu istragicu sa Aleksandrom Vulinom, pa onda je stavio Gašića yeah, da sve to zatoška. Yeah, uh, ovo je neopisivo, ljudi ne mogu da shvate kakav je to lanac, mislim, mogu između redova, povezanosti. No, hoću da kažem, znači, Ti njega razrešavaš 2021. godine, Ana Brnavić, premijer Srbije, razrešava uh, Milorada Grčića se vede funkcije nevalidne. Pa kako možeš da ga razrešavaš nečega što ono što nije, vuče. Mm -hmm. To ti je bilo, i, bilo biti isto kao da lice sa ulice... Meni je saopćeno jasno. Meni je mnogo bitnije da ovo... Da narod čuje... Da, ovaj, i, da ove gledaoci uh, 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 shvate uh, suštinu i, kako uh, ga kažem u tehničkom smislu šta jeste, šta nije, do čega država jako drži kad treba nekog da optuži. Tako je, e, o, doći ćemo do toga. Znači, ti poštuješ, treba da poštuješ zakon, kuneš se u zakon, stavljaš onu svoju šapu, šaku, ja kažem šapu, kada treba u Narodnoj skupštini Republike Srbije da se zakuneš, Na mesto ministra, premijera, pa čak i predsjednika države Srbije, tad se zakon poštoje. Kad treba da se sankcionišu ljudi koji su radili ogromna krivična dela, a koji su prvi saradnici bili upravo predsjednika države Srbije i cele vlade Republike Srbije, onda se oni ne sankcionišu. Znači ti ne možeš čoveka u nevalidnom vede mandatu koji je četiri do pet godina nakon isteka svog mandata i dalje nastavio protivzakonito da vrši svoju funkciju ti ne možeš da ga razrešavaš Jasno. onoga što nije znači možeš samo da mu izdaš rešenje o prekidu i to je protivzakonito nisi mogu ništa da mu izdaš ili on je bio kao to sam tad ti kažem kao neki čovek sa ulice kao ja i ti koji bi do... ajde nećemo ja aj i ti neki čovek uhvatiš ga sad na ulici dođe do prodavnice ajde ti na mesto fotelje vede grči pa potpisuje sve što ti se dađe juture znači takvo lice u nevalidnom mandatu takvo lice meni potpisuje upravo to što si sad pokazu narodu Srbije. Lice u nevalidnom vede mandatu ne može da potpisuje e, moj otkaz, ne moj, bilo koji akt nakon 2017. godine, su sva akta, pa to znaju svi advokati i pravnici, e, sudije i tužioci, sva akta su pravno ništava, tako da je i moj otkaz u goro radu pravno ništavan. Međutim, oni su došli na jednu bajnu ideju, četiri godine me maltretiraju na sudovima, utiču na sudije, Uh, ja sam dobila presudu 18. oktobra 2022. da se vratimo, da mi se isplate svoje primanja. Da, to je bilo, e, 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 izvini, znaš zašto ovde prekidam? Zato što je, uh, mi, čini mi se da smo mi uradili intervju pre donošenja te presude i onda smo pričali i pre i posle emisije, posle kada smo se ovaj, pozdravili i ti si otešla tako u Sredsku kamenicu, no i sad tako ti si rekla tako. Vuče, dobit tu presudu. Ok, ok. Um. Ajmo da krenemo odatle. Ti si mogla da se vratiš u EPS. Šta se dešava od Ja dobijam samo da pokažem kako funkcioniše naša vlada Republike Srbije i naš predsjednik. Oni među smenjuju Grčića, raspada se sektor unutrašnje kontrole e, u kom sam ja radila i treba da se raspadne, jer sektor unutrašnje kontrole je služio da vrši e, bezbednost u EPS-u i nadzor poslovanja, a ne da se bavi kriminalnim radnjama, doći da ćemo i do tih lica. Postavljaju novog direktora Tomaševića, ja zaista te ljude ne znam, ja upućujem mail, zvaničan mail. Ani Brnabić, znajući kako oni reaguju i znajući iz iskustva, ali ja sam ipak rala dve decenije tam, u tom EPS-u, da oni ne puštaju sudske odluke, ne samo moje. Znači, bilo ko da dobije bilo koju sudsku presudu, vraćanja na posao, razlika u koeficijentu i tako dalje, oni prosto ne puštuju. Oni su jači od zakona, jači su od sudova. Ja šaljem mail Ani Brnabić, šaljem, kačim predsjednika Republike Srbije, premijera je, narodne poslanike, tako sve, sve dalje i dalje, uh, ministre, najvažnije ministarko energetike, i pišem, molim vas da se ispoštoje sudska odluka, da se ja u roku od 15 dana vratim u elektroprivredu Srbije. To isto kačim direktora Novog. Međutim, od tog momenta kreće atak na mene. Oni dolaze na bajnu ideju i kreću da utiču na sudove, na sudske organe. Sudinica prvog osnovnog suda koja je donela presudu Mirjana Jelić Mihajlović. Rekla sam, ići imeno imenom i prezimenom. Mora, mora narod Srbije da čuje sva imena nepoštenih sudija i tužilaca, jer se to ne dešava samo meni. Ja, ja dobijam brdo komentara. E, Nataša pomaga i mene je sudija ošteti u Panču, u mene u Lazarevcu, mene u Srpskoj Mitrovici. Cijela Srbija je korumpirana tužilaštvo. Nije tačno da nije korumpirana iritira, evo, u, u, bavim se kao novinar četiri godine, najviše od svega me iritira kada se bavim, recimo, nekim slučajima, kao što sam se obsesivno bavio, recimo, suđenjem Gislaine Maxwell. Za, to je mene jako interesovalo i, naravno, um, ovaj, svim dešavanjem vezanih vezani za ovaj, Epsteina, Jeffrey Epsteina. I tako dalje, i mene ono što je najviše nerviralo što nikako nisam počeo da dobijam imena I tek sada kada se vidi da su ta dva slučaja direktno povezane i sa Sean Compsom Ovim reperom koji ima sa žargonski zove Pav Didi, jeli uh, Sam počeo neka imena da ovaj dobijam, tako da je jako bitno Izvini što sam ovako sad delom uzbudjen Pa jesu. Da čujemo imena Pa moramo da čujemo imena Ako ljudi ne čuje imena, uvek, oni uvek kažu pa daj čoveče ime da čuje Tako je Tako je. E, obično, dobro. svi, obično se svi ustežu. Brinu. Kad treba ime svi. da se kaže? A na da, zašto? Ljudi su uh, upali opatiju. Znači, pretim se porodicama, pretim se decom. Ako uh, nešto zgrešiš, a nisi po uh, znači volji SNS-a, dete ti neće biti upisano u vrti, znaš to, školu, domove i tako dalje, i tako uh, dalje. Ja sam svoju porodicu žrtvovala, ja nema veze što nisam udata, ja imam porodicu, imam roditelja, imam brata, Znači, e, nisam osakaćena ako se nisam udala, to je moj privatan problem. E, I tu su udarali na te privatne stvari, no nije bitno. Znači, ja šaljem mail e, e, celom državnom vrhu, ajde da ja ti skratim, da se ispoštuje, pošto znam da je državni vrh i umešan u moj otkaz radu gororadu, jer glavni reprezenter koji potpisao je njihov... Milorad Mića Grčić, Spadžin Grčić, kojima je, Gr, kojima je Vučić rekao Mićo, radit ćeš nešto drugo. Ponovi ime ove sudije, molim te još i dam. A, sudija Mirjana Ilić Mihajlović. Eto. Mirjana Ilić Mihajlović, sudija prvog osnovnog suda, presuđuje moj korist, gde konstatuje da mi je nezakonito uručen otkaz, da sam skinuta socijalnom protivno zakonu, da je nadavno vršen mobbing, i tako dalje, i tako dalje. Neću nabraviti šta je sve bilo u sudskoj presudi. I naredila striktno da se ja u roku od 15 dana vratim u EPS i da mi se isplate sva moja zaostala primanja, odnosno plate, što okay. mi je po zakonu. Okay. A, tog momenta kreće atak na mene, naravno, prolongira se sudski proces, A, do, dolazimo do apelacijonog suda, gde oni uzimaju, kaže, ja, ja ovaj, njih vređim, stvarno, vređe vas istina. Uh, angažuju svoje sudije, sudija uh, Matija Radojičić, uh -huh. sudija apelacijenog suda, blanko, donala sam tu, naći ćemo to u toku ove emisije, blanko, zamislite, blanko rešenje u zemlji Srbiji, uh, rešenjem vraća moju presudu na prvostepeno suđenje. Pomešavši datume, uh, prekršavši zakon, naći ćemo u, u, sad u ovome, u nastavku, blanko, bez pečata nadležnog suda, bez pečata nadležnih sudija. Rešenjem se vraća na prvostepeno. Gde ista sudinica, Mirjana Elić Mihajlović, prihvata moj predmet. Ovo ti je kao da si ušu u onu bajku Ivica i Marica, još gore. I vraćaju meni presudu kao da ista sudija nije napisala. Piše sledeće. Nije prekršen zakon. U skladu sa zakonom je dat otkaz u groradu skinuta je tada, nije tada. Ispred sebe ima rešenje, ugovor o radu, gde piše da ću se istim danom odjaviti sa socijalnog, to je 27. augusta. Ja se odjavljam sa 17. 9. Uh, najveća, uh, moram ljudima da, ni to ne bi bilo sporno, poenta priče, što u toj celoj igranci učestvuje određena kriminalna grupacija iz elektroprivrede Prvo Novi Sad, bivše elektrovojvodine, koju predvodi sestra našeg sadašnjeg premijera Miloša Vučevića, Aha. Rođena e, se sestra koja se zove Tijana Čirović-Vučević ili Tijana Vučević-Čirović, nebitno, znači menja po potrebi, a, znači koja je predvodnik cele ove golgote koja je falsifikovala zakonski službene isprave elektroprivode Srbije, gde je potpisala svojim, na sreću moju, a na njenu žalost, a, svojim potpisom i overila pečatom poslodavca EPS-a neke stvari koje nije trebala da overi, gde je konstatovala meni, koja nisam niko i ništa, znači ja sam pričala sa tužiocima i sa, ja opet kažem, uh, kažu kudiš uh, sudije i tužioce, ne, pozdravljam ovim putem poštene, uh -huh. a ovim putem kudim, ne ovim, svakim putem, znači korumpirane, uh, postoji poseban deo privrednog kriminala, gde sam ja odlično predala te ljude, to što je ona sestra Miloša Vučevića, do skorašnjeg gradonačnika Novog Sada, a sada premijera države Srbije, to mene apsolutno ne interesuje. Njegova seka rođena je stavila potpis na protivzakonita akta, čime je meni Jasno. uništila život e, da nemam četiri godine da jedem. Da, nemam da jedem. Kaže, u Botovi nemaš da jedeš i kako si obučena. Da, obučena sam. Zahvaljujem se prvo, zaboravila sam, ako mi do, dozvoliš, zahvaljujem se svojim sponzorima koji su me za ovu ovaj emisiju sredili. Moj kumi, koja četiri godine brine o moj frizuri, šminki i tako dalje. Pa da se zahvalimo i birovu rada, kao u glavnom sponsoru. <laughs> I da se zahvalimo birovu rada, od koga nisam dobila ništa, ali svaka tri meseca idem da mi udare onaj pečat da se javim. Pa ako slučajno zakasnim, oni se pitaju gde sam ja, ali zahvalim se i tim ljudima koji rade tamo, jer oni su prate cijelu situaciju i naravno su uh, osudili atakovanje na mene. Mislim, ceo novi sad zna i cijela Srbija o čemu se radi, ja gde god odem u koju instituciju, E, znaju, e, kažu oni Nataša dobit će sudski, ja sam dobila sudski spor, ali im neću dozvoliti. Znači, atakovanje, zato što si ti sestra, rod rođeni od našeg premijera, ti misliš da ćeš biti zaštićena, ti misliš da, ćeš, da ti to daje za pravo, da ti meni uništava život. Znači, sudija Mirjana Ilić Mihilović u drugoj presudi obara sve ono što je, kao da ona nije pisala, to je krivično delo to je trgovina uticajem. Ponovo ide vuče na apelaciju. Apelacija ponovo odbija u jednoj rečenici protiv zakonski kršeći zakon. Znači, nisu me u skladu sa zakonom uopšte, nisu ispuštili proceduru da ne da im sad ljude. Ovo je samo primjer, ja sam samo jedan primjer u Srbiji kako rade sa 99% poštenih građana. Neko se sudi za Radni spor, neko se sudi za pare, za novac, neko za bilo šta drugo, za nasledstvo. Znači, oni misle, ako će telefonom da okrenu svoje, neću da nabrajam, ali mogu i da nabrajam. Ja. Znači, Gašića, Dačića, i da nabrajam dalje. Znaš zna što povezim, Brnabićku i tako dalje, mm -hmm. da će oni, da su oni bogom dani, oni su i sudije i tužioci, kad ja ti sudi, kad ja te tuži. Znači, eh, oni su učestvovali, pored Tijene Ćirić-Vučević, učestvovala i Zorica Hadžibabić, naravno njena frendica. Učestvovali su Ljiljana, Ljiljana Stevanović, koja je bila moja koleginica unutrašnjoj kontroli, mm -hmm. koja je sebi dala za pravo sa kolegom Vladanom Perićem, da stavljaju svoje potpise. Učestvovala je neka mala Sanja na Ujović, da pa na protivpravnu, protivzakonitu službenu belešku. Aha, e, da, da objasnimo narodu zaš, na su oni stavili potpis. Oni su stavili potpis na neku falsifikovanu službenu ispravu, konstatujući u njoj neistinite tvrdnje, što je krivično delo po krivičnom zakoniku Republike Srbije. Čime su meni izdejstvovali ne, neosnovni otkaz u radu, ne može osoba koja meni nije nadređena, koja mi nije niko i ništa, koju sam ja nadgledala, to sam i u privrednom kriminalu rekla, i ljudi su se zabezeknuli, rekli su, Nataša, ti moraš knjigu da pošteni, naravno, tužioci i, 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 i policajci i sudije. Ti treba knjigu, ovo je nečuveno. Znači, ne možeš ti meni to bi bilo, vuče, kao kad bi portir, ajde, ne, ne omalovažamo ni jedan posao, portir iz gradske kuće, potpisao Vučeviću koji je gradonačelnik tada bio, neku protipravnu službenu. Ne omalovažavamo ništa, ali je, ali je to, ali, ali, je, ali je to, na, vrsta nameštenja i posla koja je kudi kamo manje kompleksna od ovog. I sad ka, u, od, kapiram analogiju, kao kada bi portir potpisao, ne znam, precik, premijeru šta treba da uradi. Bravo, Ali poenta priče je da sam ja te ljude tom kontrolom poslata od Grčića i od Ilberovića, mog direktora sektora, bivšeg. Da. Nažalost, ući ćemo i do njega. A, a, znači, ja sam dobila nalog da kontrolišem upravo njih. Ja sam pronašla nepravilnosti ljudi koji se nisu pojavljivali na poslu preko 150 zaposlenih, pričala sam to na fiktivnim platnim spiskovima, kojima je direktno bila nadređena sestra Miloša Vučevića U tom momentu ja otkrijem, tražimo njih tabele, tražimo njih sve, e, sa nadzora, snimke, sve. Na kraju ta ista uzima i meni, potpisuje neku službenu belešku i konstatuje neke nepravilne, kao da je ona meni nadređena. Šalje ka mojim poslodavcima, oni, da bi sa, sa svoje guze i fotelje sačuvali, Uh, svi se lančano udružuju i kreću, lako je čoporativno, ići protiv osobe jedne. Uh, želim sam da napomenem da ja nisam jedna. Jako nas je puno. Jako nas je puno. Sve više i više su nam otvorene oči. Yes. Znači, jeli ste vi krenuli, brutalno, uništili su mi život. Poslali su me, moja majka je dobila dva infarkta od cele ove golgote. Doći ćemo, stalno, dva put si spomenuo paljenje kuće paljenje kuće. Pa znamo kuće. li, pre toga je bio napad na brata koji je bio jeziv. na, pa, pa, na brata, evo, Nenad Milinović. Molim Kinović. te, molim te tu da objasniš našim gledocima uh, ovo, šta se desi. Ovo je isto, ovo, poštovim gledoci, ovo je sve u izvedbi uh, Srpske napredne stranke. Znači, su... ne, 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 ovo nije u izvedbi, ne znam, one stranke, ove stranke. Srpska napredna stranka. Idemo, izvini, brate. To su brat. sve njihovi članovi. Ja ne Tako mogu je. ljudima, mislim, ljudi znaju. Naravno, ne naravno. napada mene, mene, samo ću ti objasniti pre ovoga napada na brata. Mene jedni napadaju zato što sam otkrila fiktivne platne spiskove. Druga grupacija je SNS-a, naravno, me e, napada zato što sam otkrila tajni prislušni centar, doći ćemo i do njega. Prisluškivanje da su e, zlopute, izvršili zlopotrebu tendera u elektroprirodi Srbije i, i svega daljeg. Znači, nabavili tajnu prislušnu opremu, pričala sam već o dronove, yes. šta će dronovi u elektroprirodi Srbije, no doći ćemo do toga. Treći me napadaju zato što sam, e, imam protiv njih nešto drugo. Četvrti me napadaju zato što sam i prijavila krivične prijave za neke izvršena, e, e, druga, treća krivična dela. Znači, ja kad sednem sama sa sobom, ja razmislim, pa mene napada se u državni vrh. A one koji treba da me zaštiti, uh, eh, on će uti i pravi pa dobro, se lud. Pravi se lud, pa naravno. Pa, pa pravi naravno. se lud. Napad na mog brata je došao od e, Nenada Milutinovića, rođenog brata Slobodana Milutinovića, snajpera. Kaže, pa ne zna Vučić ko je snajper. Ne zna Vučić ko je snajper, pa zna Miloš Vučević ko je e, Slobodan Milutinović snajper. Slobodan Milutinović snajper je u teškim krivičnim delima novoseđenin. Da. Znači, mnogi su ofere oko njega bili, bile bile. Da. Da. ja nemam veze sa Slobodanom Milutinovićim snajperom, niti sam ga ikada videla svojim očima ispred sebe. Da. Ali e, oni šalju rođenog brata e, da na, još sa dva, tri lica, e, Nenad Milutinović i još dva momka, Gora Nikolić, izvesni Dizel, u kafiću napadoju mog brata 2023. godine 30. oktobra, da mu poruče I ovako, ovaj, opkolili su ga i kao pesnicama, kao moj brat je, moj brat dva metra ima. Moj brat da je hteo da se suprotstavi, suprotstavili su. Nego njihov je cilj da oni zovu bilo šta, da će nas diskreditova, diskreditovati, shvataš me, da posle bude, mi smo njih napali fizički. E, moj brat je ponavljam čist. Ja nemam putera na glavi. Kao su povredili brata? Pa nisu, krenuli su krenuli su da mu prete. Jasu, jasu, oni jasu. su sila, sila na grbavici, znači grbavica je deo Novog Sada gde mm. mi živimo to su uh, navijači vojvodine, oni su na, kao i navijači m, da, drugi. Da, da, da. da. E, Jeste. Opet ne generalizujemo. Pozdravljamo navijače. Ma naravno, naravno. Da, naravno. da ne bude ja napadan, ali su ovo grupacija kriminalna u Novom Sadu, to znaju MUP i svi znaju u starom gradu u Novom Sadu. Međutim oni su poručili meni da skratim preko brata da ja pothitno skinem snimke sa društvenih mreža e, gdje meni njihov drugar Uh, Aleksandar Ilić preti i moj majci na sred ulice sa štanda SNS-a da smo mi autošovinisti, da smo mi prevaranti, uh, lice koje uopšte mene ne poznaje, koje je vršilo reklamu na SNS stranci, na SNS ovome, štandu, da. uh, je našo za da mene napada, međutim ja njega ne znam, on je mene u tom momentu znao. Opet delo Tijane Čirović-Vučević, uh, ti svi ljudi su bili na fiktivnim platnim spiskovima da skratimo. I dobijeli su novac, nisu dolazili na posao. Povremeno neki su dolazili povremeno, neki su se provlačili pa sedeli u kafićima na Grbavici, e, neki se uopšte nisu pojavljali kao kao Slađana o, Mijanović. O, žlate, a znači šta je u celoj priči Aha. jako interesantno. I to ne smemo to ćemo svakako ću ja gledati da, da ovaj da to ponovim još jedan put u toku intervjua. Dobro. E taktika Aleksandra Vučića je generalno, kao što je uvalio Dačiću da potpiše briselski sporazum, to je da ga dopiše, a ne da ga potpiše on, uh, i kao što će celog života pričati da on nije potpisao ohridski sporazum, iako sprovodi apsolutno sve tačke ohridskog sporazuma, on obožava da se njegovo ime ne navodi u, u bilo kojoj aferi za koje je uh, vezana srpska napredna stranka. Dakle on se pone, to, to je neverovatno kakav je ovaj napravio uh, uh neki sistem i stvorio naviku kod kod ljudi koji se čak žale na srpsku naprednu stranku, da nekako izostave njegovo ime. Čovek je alfa i omega te stranke. Pritom to nije čovek koji ne obraća pažnju na sitnice, da se razumemo. On te kako obraća pažnju na, čak neki put na, na, na stvari koje su obskurne, benigne, koje mu udaraju na suetu. I sitnice i izrazito voli da pomera onako male šahovske figurice, dobro, da je ostavlja i Andreju i ovo i ono. Ali on zna za sve ovo, mislim, suštinski zna za sve ovo i bitno je da njega ovde istaknemo. Jako je takođe bitno da ističemo imena svih drugih ljudi koja su uvučena u taj proces opresije protiv tebe. Mi se vode gomila ljudi protiv tebe, ali dobro, ono što ti daje snagu su... Ali narod pošteniji je uz mene. Narod pošteniji je uz tebe i moramo da kažemo, gledaći da se ono postoji, postoji, postoji određeni broj tužilaca i policije i te kako koji je pošten, koji takođe prezire. Jeste, srživ. evo pozdravljamo, evo ja ću, do, doći ćemo i do mobinga, ajde da, kaže, kudiš samo sudije i, i, i ajde na, da pohvalimo i one koji rade svoj posao mm -hmm. uh, su, uh, u skladu sa zakonom, pozdravljamo uh, sudiju Marka Prentovića, sudiju Višeg suda u Novom Sadu, koji je posle tri godine moje mukotrpne, borbe za dokazivanje mobinga, znači zlostavljanje na radu, upravo od saradnika, opet te sene stranke, vrha EPS-a, menadžmenta EPS-a, vrha države, opet su saradnici, nažalost, učićevi. Znači, pozdravljamo poštenog sudiju Marka Prentovića. Pozdravljamo poštene javne tužioce. Ima, mislim, ja ću jednom prilikom se zahvaliti sve po imence, ali ajde sad, akcenat je da, da, da vide ljudi, one nepoštene. One nepoštene. Znači, moja presuda, Uh, igraju se ping ponga. Uh, ja sam podnela krivične prijave. Ja, ovo, je, ovo je preko, preko 43 krivičnih prijava koje se nalazi u višem tužilaštvu za korupciju. Znači, protiv svih tih lica. Znači, krivična prijava protiv Sonje Stanković, koja je glavna, pored Tijene Ćirović i Vučević, koja se služi lažima na sudu, protiv Jelene Crnogorac, koja je glavna za kolaps računarski u Novom Sadu, koji je pred Benedelje bio. Uh, protiv uh, Igora Bečića koji je kupio diplomu, znači falsifikovao službenu ispravu i tako je u uh, JP preduzeću Vrbas uh, neke 2003. davne, 2003. četvrte. Evo, jasno ti je koliko muze budžet Republike Srbije. Znači, on je našao za shodno da od nekog lica, 2000, se, prve od nekog lica, NN zvani Lule, nabavi javnu lažnu ispravu i kao takvu koristi i on je danas narodni poslanik, bio je predsjednik Skupštinskog odbora za, za bezbednost. Takvi su za bezbednost. Mi smo na ulici, a takvi su prvi saradnici i takav Igor Bečić, narodni poslanik Republike Srbije, Narodne skupštine Republike Srbije, otvara kada se tapše Aleksandru Vučiću i otvara šampanjac na dobijenim poznacima navoda glasovima, e, u kampanji, e, on je odmah tik u, uz Vučevića i on tapše, uh -huh, otvara šampanjac. Uh -huh, uh -huh. To su prvi saradnici. I onda Aleksandar Vučić, predsednik države, ne zna ni ko je e, Dilberović, ne zna ni ko je Grčić, ne zna ni ko je Bečić, ne zna ni ko je Slobodan Milutinovi snajper koji e, mog brata napada. Znači, se vratimo, pa ćemo se vratiti na krične prijeve. Tog dana su napali mog brata sa naredbom, oni su bogom dani, da ja skinem snimak gde ja a, prikazujem narodu Srbije na društvenim mrežama, to mi je jedini vid medijskog uh, izlaženja, javno da prikažem svu svoju golgotu, uh, da ja skinem s gde se vidi da njihov član SNS-a, Aleksandar Ilić, meni preti uh, rečima autošovinista, prevaranti i tako dalje. Autošovinista je mrzitelj svoje zemlje i naroda. Ja, koja ukazujem državi Srbi na kriminal, ja mrzim svoju zemlju i narod. Po Aleksandru Iliću, prvom saradniku Miloša Vučevića u Novom Sadu, koga on iz elektrovojvodine, a ja sve imam, znači sve, ja, ja, ti vidiš da moje, ovo ništa. Uh, svako moje uh, ovo izlaganje prate dokazi. Znači, ja sve imam, ja ne pričam na pamet. Znači, oni ga guraju pio fond, oni, ga, oni kao šakovske figure premeštaju na tabli, uh, mi ćemo na ulicu, je li tako odlučio neki tamo iz vrha SNS-a, bože moj, Nataša se nije svidala njima iz SNS-a, pa ja moram četiri godine prolazim gogotu i ucaram se po sudovima. Znači, ja sam podnala krivičnu prijavu protiv Nenada Dilberovića za lažna svedočenja, protiv Milorada Grčića, ponovo protiv Nenada Dilberovića zbog obavljanja e, funkciju nevalidno vede mandatu, imenovanja od strane vlade Republike Srbije e, na, na nevalidno znači, mesto, otkud znam ni ka, kako se zove, protiv zakonito e, delovanje pune četiri godine. Krivično prijevo za krivično delo ugrožavanje e, radi vršenja krivičnih dela, znači udruživanje, udruživanje radi vršenja krivičnih dela, e, Za krivično delo, evo sad ovako, mora ovde da se zustavi. Aleksandar Barac, idemo sad imena, javni tužilac, uh, više javno tužilaštva za korupciju, kod koga stoji ova krivična prijava od 2022. godine. Prstom nije mrdno. Mirjana Peković protiv Milorada Grčića i Nenada Diberovića od 2024. 12. januara prstom nije mrdnula. Dragan Vastilović je delimično mrdnuo, odbio je džutore sve koji su prijavljeni ne pogledavši. Kada sam tražila gospodina Mastilovića lično u višem javnom tužilaštvu, primio me u hodniku. Inače, stranke se mi, ja se ne primam u kancelariji, ja se pričam, primam u hodniku, ja sam ga pitala a, zašto ste, a, zašto odbijate? Niste izvršili dokazni postupak, niste od MUPA tražili da sa mnom obavi razgovor i proceduru to znaju svi u Srbiji kako se e, po jednoj krivičnoj privi postupa a pogotovo treba javni tužilac da obavlja svoju zakonsku javnu tužilačku e, znači funkciju koji nije sproveo on mi odgovara pa to će neke više instance znači ti čekaš da ti da neko zeleno svetlo. E, Ljiljana Tomić koja ni jednog momenta javni tužilac e, nije postupala Po krivičnoj prijevi koju sam ja podnela za tajni nadzor komunikacije i prisuškivanje u elektroprivredi Srbije, što sam rekla na početku da je bol, bolna tačka vrha države, je 2021. godine sprovedena istraga pod uh, strogo poverljivo 21 kroz 21 gde je pozvano preko 200 zaposlenih i što trećih lica uh, koji su potvrdili izvršena krivična dela Uh, u elektropriju Srbije potvrdili da su je nabavljena tajna prislušna oprema, da je sproveden protivzakoniti tender za prislušnu opremu uh, koju je sproveo Nenad Ilberović, direktor sektora za unutrašnju kontrolu i bezbednost, Milorad Grčić, tada na fun nevalidnoj funkciji vede direktora, sa vlasnikom firme Intel Sec Milanom Blagojevićem iza zatvorenih vrata, to su vešto odradili to, uh, pokušali su da sakriju tajni prislušni centar koji sam ja lično otkrila na Ceraku, gde se nalazila svata prislušna oprema, ideja o da ne pričam dronovi, bubice, navigacije, GPS-ovi, tajni, sve za prisluškivanje, znači od praćenja mailova, od praćenja, ugrađivali su ljudima, da skratim, su to prislušnu opremu protiv zakonito, što nama u mobilne telefone, mi nismo znali što trećim licima ispod automobila, izvesni apotekar koji je, znači, sprovedena istraga strogo poverljivo. Uh, za divno čudo i za možda nečije za prepošćenje, uh, istraga je sprovedena po nalogu Aleksandra Vulina, tadašnjeg ministra policije. Oto je ta istragica? Pa ta istragica. Da. Cilj, cilj istrage, sad kad malo bolje sad mi sagledamo sve, cilj istrage jeste uh, da se to preda Aleksandru Vučiću na sto i da on vidi, pod osnovanom sumnjom ja pričam, da ne bude da ciljano pričam, mm, mm. Uh, šta on tu može da skloni. Meni šalju tri inspektora da sa mnom vrše, znači, razgovor u Mupu, u Papavla. Pavla, govorim sve, mislim mm -hmm. da ljudi znaju. Četiri, dva puta po devet sati ja obavljam razgovor sa inspektorima najvišeg državnog vrha siva, a Sovtić, Lečić i Uskoković. Znaće ljudi o čemu pričam. Ja sam dala sve, nisam dala sve, ja uvek kažem šlag ide na tortu, nisam luda da im dam sve. Uh, uvek mora da bude e, mera opreza jer ja sam negde u, u, u dubini duše znala šta je poenta toga verovala sam da će državni vrh konačno da procesuira te ljude kako su i pričali te jednog petka ili jednog subota oni su trebali svi da budu procesuirani uh, i da javno Srbija vidi šta su oni zaista uradili, međutim uh, oni su sve to obustavili nije iznenađenje, je li tako? obustavili su onog momenta uh, kada je na mesto ministra policije došao Bratislav Gašić. E, samo da kažem... A šta je bilo na tim razgovorima? Da, dva puta na, po devet da, napomenem, da napomenem samo to, da su ti ljudi, da ne dođe do zabune, a, sva tri inspektora su radili u skladu sa zakonom. Dostavili su javnom tužiocu i tužilaštu za organizovani kriminal. Ne ovoliko, nego dva puta ovoliko, sa sve mašnicom. Malo da se našalimo još su dodali sve što su istrazi otkrili međutim kada su upitali e, što se ja šalim gdje je zapelo ili gde je zapelo, e, ja mi tužilac im je rekao samo ti gledaj svoje posla i skloni se. Znači to i dan danas stoji u tužilaštvu za organizovani kriminal. Kažu, šale se malo na društvenim mrežama, pa ne sme, kaže Vučić, da dira Grčića. Stvarno? Pa šta treba? Ne treba Vučić da ga dira. Vučić samo treba da sprovede zakon i da ga procesuira. Onda ide dalje. Pa kaže, Natoša, pa ne budi luda, ne procesuira ga predsjedni države, procesuira ga tužilaštvo. Stvarno, pa šta čeka Dolovac? Šta čekaju javni tužioci Republike Srbije? Dok Mićko Grčić šeta po Obrenovcu, ja sam rekla, ovo nije, kaže, o ti to radiš osvetnički. Ne, ja radim samo po zakonu. Dogod Milorad Grčić, koji je stavio... Koji, otkaz koji je trenutno gradonačnik u je ko, predsjednik opštine u Brenovcu. Predsjednik opštine u Brenovcu. Dogo okay, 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 Milorad Grčić, koji je stavio potpis svoj nevalidan na moj otkaz u grorada, koji, radu koji će ga skupo koštati. Kako god oće neka svate. Što materijalno, skupo će ga koštati ovakav atak na jednu poštenu ženu. Dogod ne bude e, odgovarao pred zakonom Republike Srbije, Natoša Prišić neće stati. I ne samo Grčići, nego svi u lancu. Uh, Aleksandra Vučić odlično to zna, Ana Brnović odlično zna, ja sam odredala na fotografiju, ali to će ti možda pokazati posle, to možeš i pustiti da vide ljudi u boji, u koloru, u, u, u montaži, a i ne moraš, ali znaju već ljudi, ne može Ana Brnović da, mislim može, to je njeno pravo, da se grli sa Mićkom Grčićem kao da su rodrođeni, uh, samo njihovo prisno na fotografijama ukazuje da je on opasno uh, zaštićen od strane bivše premijerke, a sadašnje predsjednice Narodne skupštine Republike Srbije, uh, ne može da bude zaštićen. Ne on. Niko koji je učestvovao u kriminalnim delovanjima. Uh, znači, ponavljam, oni su meni, znači, uh, kada nisam htela da stanem, pozvali su me ispred sebe i rekli su, znači, Dilberović i Grčić. I u kancelariju sa moje dvojce kolega, znači, Dilberović je ispred njega bio, uh, Znači, on je reprezenter, on, on predstavlja, po, pošto je kabinet radio pod direkcijom Grčića, uh -huh. a, bili smo u kancelariji odmah nakon sporne kontrole da sam ja uhvatila sa kolegama, naravno, zaposlene na fiktivnim platnim spiskama. Ja sam bila pozvana sutra na ribanje, po znacima navoda, kod Nenada Dilberovića sa dvojicom kolegama, oni su zovu Đorđe Topalov i Goran Ristić, gde je svašta sam se naslušala, da ja istog momenta moram da obustajem kontrolu, da od toga neće biti ništa, meni se opštava Nenada Dilberović, a, Da, e, ja imam kišobran, a moja koleginica Marijana ga nema, Janković, doći ćemo i do nje, da sam ja persona non grata. Ja e sam, ja sam ja, pa, objasniću ti posle šta je Aha. kišobran, politički kišobran. Uh, hteo, naravno da mi je sve to, nego ovaj, pokušavam, izvini, izvini, izvini što ste prekino, pokušavam da napravim a, vremensku liniju i genezu od trenutka kada su ti, kada su predli tvom bratu, predli tvom bratu i šta se onda dešava Kako dolazimo uopšte do toga da ja gledam onaj zastrašujući snimak na YouTube-u da i šorceve tamo jest. tamo da de, de plačeš i da se vidi da doživljavaš potpuni nervni kolaps. Jeste, jeste. I gde mi u stvari svi shvatamo da je stvarno kuća izgorela do temelja. Jeste, jeste. I to kuće, ok. samo samo tu vremensku liniju da ja gledaocima da da vidimo kako idu tu uzroke posledice. Uh, uz, uz, uz izvižde, ne, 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 odlično ti pitaš da, da ljudi svate. Evo sad si spomenuo kuću pa mi je odmah loše, zato sam se malo zaustavila. Uh, meni, da skratimo ljudima, meni prete nakon izvršene kontrole. Ja neću da zaustavljam kontrolu u EPS-u. Uh, nadavnom se vrši mobbing godinu i tri meseca. Mobbing je uzrok mog otkaza u gororadu. Vratit ćemo se posle. Tu ne prestaje njihovo atakovanje na mene. Uh, pre paljenja kuće i pre pretnji bratu, Uh, ja sam bila uhapšena. Da li to građani Srbije znaju? Ja sam bila uhapšena 9. maja 2023. Aha a meni je kuća zapaljena u aprilu. Znači, to je, to je samo oko idu sistematično... E pa to, znači, to, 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 ho, ho hoću taj niz da ovaj napravim. Je. E, ja sam kontilite. uhapšena, e, to morate pitati Aleksandra Vučiće, zašto sam ja uhapšena. Ono Gašića Bratislava neću ni da pitam, jer je on u teškim krivičnim delima, zašto će i on takođe da odgovara kao ministar e, i nadležno lice tada Mupa Republike Srbije. Znači, Bratislav Gašić je odradio jednu pokvarenu stvar. E, ne može niko da mi kaže da je radio bez dozvole Aleksandra Vučića i vrha države ili ti premijerke a ne Brnabić. Da li, da li može neko da mi kao, e sad, sam, sad ja kao ti žustro, moramo no, malo no, da dignemo, no, ne, ne da dignemo no, tenziju, no, no. nego su ove moje emocije, e, ja neću plakati. Evo sad, vidiš, sad, sad skoro do, dovodim se do suza. Vidim. Okej, okay. to su sve emocije, nema veze, to, to je dobro i to ljudi treba da vide, to ne prolazim samo ja. Znači u zemlji Srbi ne može da se hapsi, izvini, obučeš što sad. Ovako, nema, nema veze, pa ljudi smo. Ne može da se hapsi lice koje ukazuje državi Srbije na kriminal. Ovo je, ovo je mene. Ma nema veze, Nataša, pobogu. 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 Pa naravno da ne može. Pa naravno da ne može. Ali su tebe uhapsili. Ko? Ko me uhapsio? Pa. I zašto? Pa Izvini što ja plaćam te. sad. Ma nema da ne si... veze, ma nema veze, pa, pa sve to život, ajde pobogu, šta? Šta sad? Neka vidi narod. Pa neka vidi narodne pravdu. Vidi narodne pravdu. Znači, zašto ti hapsiš lice? odgovaraće. Aleksandar, Aleksandar Vučić može da ćuti do sutra. Ja sam rekla, ako treba do Strasbura, do Strasbura. Hapsiš Švice. Ja 9. maja, Vuče, smirit ću se sada pa ću nastaviti. Ja 9. maja odlazim na dan pobede, eto simbolično. Odlazim na Andriće Venac da a, tražim Aleksandra Vučića posle cijele Golgote. Odlazim dole, prim, ne primaju me, otvara ona vratanca tamo na Andrićevom Vencu, da. na njegovo obezbedjenje. Ne možete, niste zakazani. Ja kažem, ne tražim da zna odlično Aleksandar Vučić ko sam ja. Ili mu dajte taj dopis, uh, eh, da me primi. Ne bude li me primio, ja sam otišla sa ciljem 9. maja, ne bude li me primio da sutra ponesem, ja se šalim, ali nije za šalu, hoklicu, šamlicu ili stolicu, na, o, kako god zvali, i da sednem ispred onog Andrićevog veca i da se ne mradam dogod, ne dođu svi mediji i narod Srbije ne vidi šta oni rade sa jednom poštenom ženom u Srbiji. Ja sam s tim ciljem otišla. Uh, Pre mog polaska ja sam, izvini, ja sam poslala mail svim ambasadama, znači to je moje ustavno pravo, znači kada više nisam znala, ja nemam izlaz, ja nemam da jedem, nalazim se na birovu za zapošljavanje zato što govorim istinu, on čuti, pravi se lud, uh, ko je najkrivniji predsjednik države Srbije, da. ja upućujem mail i kažem za ovo će biti odgovorni, ja nemam da jedem. I u melu naglašavam, ukoliko mi se nešto desi, bit će o, o, o krivi, najkrivlji premijer i Aleksandar Vučić. To se nije svidelo. U tom momentu više se nije svidelo Ani Brnabić nego Aleksandru Vučiću. To, a to je dopis koji si poslala stranim ambasadama u Beogradu? Tako je. I ukazala Svini sam... ili kako već? A, stranim ambasadama u svetu. A, ok, ok. U svetu, okay, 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 okay. ali o čemu sam ja, ja kažem, jedino što priznajem, u čemu sam pogrešila ja nisam trebala našim ambasadama u svetu, nego stranim da pošaljem. Pa to sam ja razumao da je stranim, onda sam u stvari shvatio da si slala našim ambasadama u svetu. Naravno, Jasno. ali okej. Okay. Ali bo... i to se Br Brnebićke, pa vjerojatno šiznula. Pa kad ja sam to... dobila cure im informacije. Više se to nije svidelo premijerki, jer ja do tog momenta nju nisam spominjala. Tad sam je, verovatno, ubola tamo gde je najviše boli, da, u da. otkriveni kriminalu kriminal u Epsu, koji ona štiti, da, da, da ne može više da ga štiti. Pa zbog njenog brata i od čega i ona ima lični benefit, mislim. Pa da, ali ja se treba da budem na ulici, ne ja. Nas, pet ljudi koji nismo SNS, ne želim da budem SNS, vuče. Pogotovo sad ne želim, Marta, nikada, Marta. nikada, nisam bila, niti ću biti, niti, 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 niti želim da budem. Znači sa ljudima koji su uh, tako pokvarini, zli i koji ništa bi tuđe živote. Ja odlazim tamo, šaljem mail, međutim ja na povratku kući, nisam, naravno nisam ostala mm -hmm. sa kolegama s kojima sam bila iz policije, ja se vraćam i mene hapse, naskaču mi 18 lica znači, na mene i na njega na, bat, u, na platu u Batajnici. Mi izlazimo iz neke pizzerije, otišli da se osvježimo i da jedem nešto, nisam ceo dan jela, to je da. moje pravo građansko, šta? Da. Oni skaču na mene, ja sam prvo mislila kradu kola. Znači, i tašnicu koju sam nosila kod struka, ja vidio se i danas nosim, gde držim telefone. Prvo što su hvatali moj mobilni telefon, moj, jedan, jedan sam nosila ruci, drugi. Znači, oni su dobili nalog. Oni su misli da ja u telefonima, da skratim, da. nosim dokaze protiv njih. One upravo koje govorim, snimke, tajne snimke, tajne što su prisuškivali predsjednika države Srbije. Oćeš iskreno? Briga me da li su prisuškivali predsjednika države Srbije. Ali me i tekako kao službeno lice koje sam tada vrošila kao koordinator za praće nepravilnosti na otkrivanju uh, u, u EPS-u nepravilnosti uh, u toku rada unutrašnje kontrole i tekako me interesuje što su uh, ovaj, prisuškivali zaposleni. To je krivično delo. Pa ne možeš ti mene zaustaviti da ja obavestim uh, nadležno tužilaštvo i celu naciju, celu kuglu o izvršenom krivičnom delu. Ja sam tela da ukažem ambasadama i nisam stala. Ja i dalje to radim. Sve međunarodne zajednice će znati kakvo neprofesionalno, neetičko, nemoralno, ne znam više, neljudsko ponašanje se vrši od vrha državnih vlasti prema jednoj ženi koja ukazuje krimi na kriminal. Šta se dešava u trenutku kada te hapse i vode, verovatno, negde te privode? Hapse me, ba hapse me u, u, u civilima niko od njih se nije legitimisao, osim te jedne koja je digla kao kako značku. Nisiš, niko se nije legitimi. pa nije mi pokazao ni značku, ni ništa, ne, nema rešenja o hapšenju. Kolegu guraju, dvojica, trojica naskaču na njega, uh, mene... A pa kako odmah ne pokazuje značku kak, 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 ka, ka, ne, šta? su na mene. Znači fizički su nasrnuli na mene. Prvo pa Prvo su rekli što je rekli bilo, koji su? Pa posle ova kao pokazala neka mala, ne znam kako su, živkovi, Živković, živ, da ne pogrešim sad. Dobro. Ta dobro, neka, Marija Živković. Da, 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 da. Neću sad da, da pogrešim dobro. prezime pokazala tu značku, mogu ja da imam. Te kožne značke su pravili u sindikatima, policije štancali. Znači, ajde da zaobiđemo i to. Znači, mene privode stavljaju me, prvo smo oboje uhapšeni. Posle pet minuta nismo oboje uhapšeni. Kolega ostaje na platovu, mene guraju civilna kola, četvoro je bilo pored mene u kolima, ja u sredini, kao onaj najveći kriminalac. Vode me negde, mogli su da me odvedu u šumu, ja sam to rekla. Da me ubiju, da me siluju, da me bilo šta, ne znam ko Da zakopaju, nemaš pojma. Pa ne, ne znam kosu. Mislim, ja sad znam ko su. Mi ćemo doći. Doći će ja ponovo u tvoju emisiju, pa ćemo onda da vidimo kad, kad budemo pričali neke stvari za koje su nam mislili da nikada neće isplivati. Šta su radili? Kako su torturu nad meni vršili? Danas ćemo samo spomenuti jedno lice, a ostala lica, mic po mic, imamo mi svoje izvore, dođi, uh -huh. dolazimo uh -huh. polako, ko su ta lica bila, od koga su postata, ko su im bili nalogodavci i zašto je Gašić sve to dozvolio? Zašto ministar policije uzima para policijske formacije da maltretiraju jednu ženu, šta ćeš da budeš velik pred Aleksandru Vučićem? Šta? Aleksandra Vučić će te pomilovati po glavi kao psa, daći ti nagradu, šta? Šta si ti uradio? Štitiš Milorada Grčića? Znači, iza toga svega stoje lica koja su poslata i u vezi sa ovim licima koji su mene izbacili iz elektroprivode Srbije, Milorad Grčić i Dilberović i tako dalje, pošto nime veze, načelnici su policije i tako dalje, da, da ne pričamo. Da skratim, uzeli su, strpali su me kola, vode me u 20. U 29. novembar, drža me tamo, prvo su me toj policijskoj ispostavi pitali svašta i nešta, ne znam ni šta su. U isto vreme upadaju u stan mojih roditelja u Novom Sadu, 18 komandosa, dvojica zamaskiranih, maltretiraju četiri sata moju majku i brata, traže da izvadi na sto zlato, e, novac, zlato i novac, pita majka šta tražite, gde mi je čerka, oni su upali na prepad, ponovo su upali u stan bez rešenja. Bez rešenja mora narod da vidi. E, dosta je bilo ove, Oni misle, ću ja da stanem? Ne. Ceo njihov kriminal će napad, To, na, na, na lice pravdi, na lice zakona. Upali su. Moja majka kaže, šta tražite kod nas u stanu? verali su se, penjali su se na ormane. Tražili su fleševe. Gurali su uh, u moje sakoje, u svaki džep od sakoja, gurali su svoje prste, svoje prljave prste. Dvojica su bila zamaskinana sa sve opremom, ful. Kaže, nema, jes, ne znam, jedinice. Ima, bre, obučeni su bili. Ti su još bili normalni. A ovi su tražili fleševe, snimke. Snimke na kom se čuje. Ja znam šta su tražili. Nećeš, uh, Bečiću moramo ovako sada, lagano, nećeš, uh, Igore Bečiću, naći tvoje snimke. Snimci gde se čuje da meni Igor Bečić preti preko Marijane Janković koleginice da će me pojesti mrak, ukoliko ne obustim kontrolu i, i nesklonim njegovi dvoje, Slađenom Janović i Slobodana Lučića, koji su uhvaćeni na fitnim platnim spiskovima, druge mogu, ali njegove dvoje da preskočim da sam jedna kurva koju je našla na Facebooku i da smjesno moram da obustim, da dobim otkaz. Evo, ja sam dobila otkaz. U cijeloj toj igranci. Učestvo je Bečić, učestvo je Grčić, učestvo je Dilberović, učestvo je Tijene Ćirović-Vučević uče... i sva ta lica koja su nabrojana. A, tražili su, znači, fleševe. O, moja majka ih je pitala šta radite. Kaže, akcija droge i oružija. Droge i oružija. Pa ste došli u moj stan bez rešenja da tražite. Cijela gogota u stanu se u isto vreme dešava kada se ja hapsim. Četiri sata maltretiraju mene, šest sati maltretiraju moju, mog brata i, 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 i majku u stanu. Sva sreća pa je moj brat. Pitaju je brata, je li to policija Srbije? Pitaju je brata, kaže, za koju službu radiš? Za koju službu moj brat radi? Pa doznaćete malo sutra. Sram, bre, te vas budem. Je li to policija Srbije pita? A, a, poštene ljude u Srbiji šta vas briga bre, šta ja radim mi, mi pošteni sa deset ruku zarađujemo ceo svoj život u isto vreme, da ti skratim odvode me, naravno za državanje 72 sata mi određuju Zašto? O, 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 ja sam a, pretila predsjedniku države a, ja sam poslala ambasadama krivično delo izazivanje panike i nereda stvarno, stvarno nisu im paniku i nered izazvali Milorad Grčić koji izvršio energetski kolaps, da. koji je oštetio državu Srbiju da nećemo će se oporavimo, ali sam im ja izazvala paniku i nered. Dalje, sprovodim me 29. novembar u tamnu, u ćeliju, zatvaraju me kao najveći kriminalca, naravno prenoćila sam i sam oka sklopila, sprovode me, skraćujem ti, sprovode me u... Ne moraš toliko da ovo ovaj skraćuješ, ovaj, ovaj deo gledalci treba da ovaj čuju potak. Znači ovaj... tu... Jer onda mogu najbolje da se sa, ovaj, sažive eh, sa tuđom mukom i da imaju kompletnu sliku onoga što ti u stvari doživljavaš. Oni su, mislili, oni su mislili da će to da zataškuju, odmah spremni mediji, izlaze svi mediji, da li me blic, da se opet ne da se ne prevarim ima tamo sve na googlu uhapšena nataša priješić mene u pre nego što će da me uvedu u tu neku policijsku ispostavu negde na brdu ne znam ideje blinci inače najde znači postoji informer koji je za za baš onako ovaj retardirane ljude pomućenog mozga izrazito siromašne duhom, ali i zlobne, to je informer, a Blitz je za mole malo obrazovanije, ali najgori ološ od novine koji ikada postoji u Srbiji. Meni su se, meni su se, uh, nisu oni meni zamerili, teo sam da ovaj, koristim ja kolokvili izaz koji, će, koji bi zvučao kao psovka, uh, Neovratno su se ogrešili o mene i o mojoj čerku Jer su rekli da je Vuk Rosenić prebio Tad i tad kada je bilo nasilje na mojem čerkom Veze nema, cela priča, sve su iskonstruisali Znači jedna uh, Ustaško na, Ustaška NATO Dnevna novina, užasna, tako da Mene čudi, ajde da Da, da, da skatim da je u pitanju blici. Da, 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 pa širile su se vesti Brzinom vetra, misleći da. da mene Iza mene neće niko stati, oni bi to zataškali Držali bi me tamo 30 dana, 60 dana. Međutim, uskaču ljudi, uh, moje kolege iz tada Novog policijskog sindikalnog saveza, hvala im, evo, zahvaljujem se. I uh, oni su pustili u medije sa mojim advokatom, evo, pozdravljamo Ivana Ninića, koji me tada uskočio da zastupa što se tiče toga. Znači, uh, oni mene, uh, pre nego što će nam u policijsku stanicu, kaže, ajde, stavi ruke iza leđa, kaže, pošto su kamere, treba da te slikamo uh, sa lisicama na, na, leđima. Mene da slikate, pošto mi stavili kolima lisice na leđa. Ja oko vuče, kao, kao retardirana, kao najveći kriminalac. Stavljam ruke iza leđa, pritrčava lice, treće lice, nevezano, iz policije slika, da bi svojim nalogodavcima poslao sliku da oni što predstave medije. Ja znam šta je igranka bila. Mene stavljaju, prevozde, u, u, pre, pre, prenoćila sam u 29. novembru, u jedan sat sutra dan me ekspresno dovode u Palatu pravde, tamo, savljam iza rešetaka. Moja gogota od jedan posle, после popodne traje do jedan posle ponoći. Sutra dan, 10. maja 2023. Где e, gde dolazimo do prave interesantne priče, gde se vidi ponovo njihov kriminal i udruženo delovanje. Nemoj da mi kaže da ne zna predsjednik države. Ako ne, ne zna, ima da sazna. Ima da sazna. Ovo će saznati cijela zemaljska kugla. Mene boli kada ja ovo pričam. Vidio si da, da zaplaćam, ja ne mogu da, da, isceniram suze. Ovo boli cijelu moju porodicu. Moja majka je doživila dva infarkta zbog upada komandosa, zbog upada svega toga, zbog diskreditovanja mog imena, porodice, samo zato što sam pošteno radila svoj posao. Da li misli neko da ću ja to njima da dozvolim? Ne. Ne. Može da im izgleda da li se ja derem, da li plačem, da, da li, da psujem. Ne. Znači, zakon i pravda će ima cela nacija, ima da sprovedu zakon. Ne može tako da se reaguje i dešava. Dolazi odjedan put. Znači, tamo smo je pri, primili, primili stavili za tih rešetaka. Ja čekam prijem kod javnog tužioca. I kod sudije nekog. Ekspresno, nema. Ja po, po 43 krivične prijave po mojima se ne postupa. Za najuzbiljnija krivična dela. Udruživanje radi vrašenje krivične dela i tako dalje. Ti nabrem prisuškivanje, tajni nazor komunikacije. A ti mene ekspresno uh, sprovodiš to javnog tužioca u Palati Pravde. Ja sam znikovac, uh, mrzitelj svoje zemlje i naroda. Ja sam pretila krivično delo, izazivanje panike i nereda. Kome sam pretila? Ja sam rekla. Da, da ću ja sama, oni kažu, rekla se izvršit će sam ubijstvo. Ne u tom kontekstu, Kad moram da kažem glupaci jedni, nemam mm. da jedem. Za to će biti kriv predsednik države Srbije Jana Brnabić. Zašto ste me ostavili kao socijalni snučaj u zemlji Srbiji? Jer sam pošteno radila kao specijalista korporativne bezbednosti svoj posao. A, razumeš me zašto Kako tako žustro reagujem? Kako? A one koji su izvršili krivična dela, njih, oni rade, oni su predsjednici opština. Ovo je tamo i dalje na spisku, smes se, tresla se, gora, rodio se, miš. Da li mi se stvarno da će dostanu tamo? Neće dostanu tamo. Čitava gerila, ja iz ovem SNS-u, urotila protiv mene. Na, nažalost ceo državni vrh. Ovo se pravi lud, nek se samo pravi lud dok ne dođemo do međunarodnog suda. A nećeš pozivati telefonom ima pušteni sudija. Sve manje, Mene... se, sve manje se on pravi ljud zbog, o, ovaj, lud zbog, ovaj, zbog ovaj više stvari. Pa uče, probićemo mi u medije. Pa, uh, uh, o, samo probiti u mediji, probićemo mi još ćemo, nešto, ali, ali, ali čekaj, vidi, i... ti si iza rešetaka. Da, u Palati Pravde. O, okay, u, u... I, i... I put se u pojavljuje, svi odlaze, svi nestaju od jedan put čuvari, pojavljuje se lice, pona... se ja sam Igor. Ja kažem dobro. u uh, uniformi? U civilu. U civilu, civilu da. U civilu. I kaže, počinje sa mnom da priča, ja Nataša, ja sam Igor, šta ti imaš zatvorski čuvar da pričaš sa mnom? Ja, onako ljuta, tužna, mu pružam onaj papir koji sam držala u ruci, što sam u policiji napisala, ja. sa brojem telefona moje majke, kažem, nazovi mi majku, da vidim da li je živa. Idi, pa ne mogu ja da zovem, možda mogu napolje da izađi pa da zovem, molim te, ja mu pružam telefon majke, kažem kroz one rešetke, samo mi javi da li je živa, ne moram, ne mogu ja ti dajem na telefon, ma ne treba mi daš telefon da vidim da li je žena živa, posle da. svega što se desilo. On iskoristio taj telefon, on je uh, počeo da priča sa mnom. Uh, ja poznajem javnog tužioca, ja poznajem i sudiju Mikića koji postupa po predmetu. Zavrlo sam kako se tuži, Ana Milošević, tužiteljka. Uh, znaš, ti, ceo državni vrh se digo protiv tebe. Eno, sastanče tamo. Ma nemoj. Zašto? Pa kaže, pa ti si sad digla takvu frku. Za čega sam ja digla frku? Zato što će svet na šamlici da vidi jednu ženu koja nema da jede, a pošteno je radila posao u Srbiji. Jeste to sprečili? Ne možete sprečiti. On je rekao, ti ćeš biti puštena, ja ću mm -hmm. sada da utičem na sudiju. Znaš, zatvorski čuvar će da Zatvorski čuvar. Ja u tom momentu samo znam njegovo ime i ja sam počela kroz medije kad sam izašla da ga prozivam Igor X. Međutim, ja hvala ljudima iz Obrenovca i Lazarevca, oni su mi odmah dojavili. Da se on zove Igor Hamedović Evo Igor dva put Hamedović, ćemo dogači. Igor Hamedović, zatvorski čuvar Centralnog zatvora Republike Srbije Koji ima odlične veze sa javnim tužijacima Pa on je nekada, kažu ljudi, bavi se svim I svačim unosio je zatvorenicima to što nije trebao da unosi Pa su ga bili smenuli Pa po, po dolazku nove vlasti on je napredovo Ponovo se vratio da bude pa sam za... kod se Igor Hamedović I to nije sporno što je on pričao sa mnom Mislim to je zakonito. On je u jednom momentu utvorio Zatvorsku ćeliju Ćeliju, ja moram da nazovem Ćeliju, mm. e, bilo je ponoć i rekao je sad ću, samo da o, drugi odu počeva da te pretresim, ja kažem vidi Gore ja sam pretres, pretrešena ili već kako se kaže, e, mene ženska treba da pretresa i žena koja me je dovela iz uh, 29. novembra je prepipala da ja nemam ništa, idem iz Ćelije u Ćeliju, izvukli ste mi čak i Perkle i skinuli ste mi Bruce Halter da ti ne nabravim sad dalje. Uh, mislim, ja to nisam... Uče, da mi neko rekuće, ja to doživim. Ja, poštena, da ja sedim iza rešetaka i da pričam o takvim stvarima. Vrhunac dakle, vrhunca. Ovaj majmun, sada, ovaj majmun, Ahmedović. Hamedović. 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 Igor Hamedović. Igor Hamedović. Da zap... Ulazi, otvara ćeliju. Ulazi. Tako je. Ulazi kod tebi i kaže, vidi, sad kad odu ovi, ovaj, ja ću da te pretresim. Tako je. Dobro. Tako šta... je. Šta se dešava dalje? On meni, znači, ulazi u ćeli, nadzorne kamere postoje u tužilaštvu i u Palati pravde. Ja sam tražila od Mupa Republike Srbije, čekamo da vidimo šta će da... Ne i samo da rekla sam da fali e, 9 minuta i 5 minuta i 33 sekund kao na rampi na Boljevcu. Da, da. Znači, ne, ne može da fali. Znači, budu li isekli, znaće se i ovako se zna šta im je bila cilje namera. Do Dotični ulazi u pritvorsku ćeliju, znači bila je prva do zida levo, betonska sa rešetkama i kaže, sad idi iz onog stubića, neki stub, stub je zidić, betonski, i mm. kaže, skidaj sve jedno po jedno i dodaj mi. Ja kažem, ne, ja ti zezaš. Ne, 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 dodaj mi. Ja bučem. A šta da doda? šta da dodaš, stvari, kako šta? skidam stvari? Ne, ne, ali ko je bre on? Šta u vezi čega pretres? E, to ćemo u tužilaštvu Republike Srbije da vidimo ko je on. Ko je gospodin Hamed, Hamedović Igor? Znači, ja dolazim iza stubića kao retardirana, skidam, farmerice dodajem mu on uzima na srećelije, vidi se, kamere nadzorne su snimile, majicu, sve, na kraju on kaže, brus, ja skinem, mislim, ne vidim se, da. ali me vidi kamera. Znači, vidi me nadzorna kamera, koja je tela, da je sad ću ti da kažem šta je u pitanju, da zamrzne snimke, znači, gledali su me golu, gledali su mi ti koji su nalogodavci, da, da kaže, evo, skide se gola u zatvoru. Ili, ja zavodim zatvorskog čuvara, Ili da napakuju bilo šta. Znači, ja se sama skidam gola do, do sada. Da da, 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 da. Dobro, ili zavodiš ove čuvara. Da, da, da. da, da, da. E, uh, znači, na kraju kad sam ostala u donje vešu ili tih gaćama, o, ajde, da, da, konkretno, on kaže, pa i gaće. I digni ih visoko uvis. Uče, ja skidam gaće i dižem majmunu visoko uvis. O, možeš se obući. On prilazi meni, evo, vidi se na kameri, prilazi, ja, gledaj, šta prilaziš koji, Izlazi napolje, sprovodi me do javnog tužioca. Kad si se obukla? Kad sam se obukla, naravno, ja, da. Da, da, da. ti ja treba ćebe. Mani me ćebe, ta bre ti. Da. Ti nesmeš da ulaziš u prostor gde je zatvorenik. Po znacima navoda. Pritvorenik. Je znaju li o Brenočani toga Hamedovića? Hamedovića? Hamedovića. Pa oni su mi javili ko je kad budemo emisiju pravili o njemu. Znači, zna se da je neka, pa, da je, da je teška malomna pacovčina. Pa meni je rečeno, evo, ja samo prenosim, da ne bude ja sam iznala, me, ja prenosim da je dotični unosio, ponavljam, sve i svašta zatvorenicima i da radi za opasne kriminalne grupacije u Srbiji. E, sve ti je jasno. To je sve pečat, sve na sve. Ok, izvini pi... što sam te prekinuo. I, na pi... idemo, idemo. I, I, I ljudi su mi rekli, ako je on poslat, onda moraš ozbiljno da se paziš. Stvarno. A ko ti je to rekao? ljudi pouzdani Aha, iz Obrenovca. Dobro, dobro. Znači, to nisu obični ljudi, znači, odlično ga znaju. On čak nije iz Obrenovca, nego Bariča kod Obrenovca. Mislim, samo da, im, da vide da znam uh -huh, odakle. Uh -huh. Znači, dotiči nije i na Google, učestvo u nekoj pucinjevi, pucano je na njega 2017. 14. nebitno. Toliko liku, no nebitno. Uh, u stvari, bitno, vrlo bitno, on će biti poseban tretman u, u, u zemlji Srbije zakonski. Uh, mene odvode gore dole gore dole pet puta sam išla kod tužioca mene gore dočekuju neke dede oni su neuropsihijatri oti za film uh, javni tužilac žena ćuti oni počinju sa pitanjima mi smo dobili pitanje od koga ste dobili pitanja da li ste vaš profil ličnosti da li ste bili agresivni kad ste bili mali kako spavate kako se budite uh, šta je vama vizija budućnosti i najglavnije pitanje 40 pitanja su dobili ispred sebe najvažnije pitanje a izvinite a zašto vas baš vas mora i treba da pusti primi, da pusti Bože, da primi Aleksandar Vučić. Cing! Sve mi je bilo jasno. Znaš šta sam im ja odgovorila? Izvinite, a zašto da me ne primi? Jasno ti je, ko stoji iza toga. Da ti mene, ja kažem, učite vi mene sad u lazu Lazarevića? Nemoj da psujem z te stvari. Znači, nemojte takvim stvarima da se igrate. Puštali su me tako 200 puta dole, gore, maltretirali me, zaključavali me, ja mu kažem, nemam vazduha, pusti me na polje vidi ovako, kaže on meni, sedi, sad nije ušao u zatvorsku ćeliju, znači njegov zadatak je bio da lobira mene i da pokuša nekako da izvuče, ja sam videla na kraju šta je hteo dokaze, kaže, što ti ne zaboraviš za taj eps? Šta te briga? Staviš parice, moramo ovako sad na farke pokazuje, uh -huh. u džep i kaže, i onda mi... Ja te, ako treba, ja imam vezu u kolubari, ja te zapusim. Ja kažem, čoveče, ja radim u EPS-u, ne treba ti mi da me zapošljaš u kolubari. Samo da dođeš i da mi to doneseš, ja sad imam neko putovanje, da dođeš da mi doneseš, kada te puste uh, kod mene kući, uh, pa da mi ti doneseš te dokaze. ne, znači i kući te zvao. Pošto, ima, ima, no, imaš lag prvo na, te da ovaj... imaš lag na tortu. Da. Ja dolazim kući, meni određuju na nogicu 30 dana, moj advokat Ninić skače, kakvi on ima bolesnu majku, mora se krećem, um, kakvi, 30 dana, i meni javni, uh, ne, sudija Mikić, govori jednu absurdnu stvar u zemlji Srbiji. Sudija! Uh, u Palati Pravde. Kaže, Bože, Nataša, pa u tom EPS uvijek bilo kriminala i bit će ga. Ja pogledam u Ninića, svog advokata. Uvek je bilo kriminala i bit će ga. Koga ti zastupuš ti prvo zakon Republike Srbije ili šta poštuješ, brate, ti? Grčića poštuješ, koji te je poslao to da radiš. Takva, izvješ sranja. Kad moram tako sad? sad ne, ne ne, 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 naravno, naravno. Znači, meni dodelju 30 dana na nogicu, ali ne moraš ti kaže sad odmah. Ti tu budi, snađe se u batajnici, prespavaj u Beogradu, pa sutra ti ćeš ići poslednja da ti se stavi nanogica. Nema veze, oni kontaktirali, ja mu i poslednja. Sutra dan, je, u, prek sutra, u 11. maja, meni stižu ljudi, ekspresno stavljaju na nogicu, ja šetam sat vremena po, po polju, javljam se ovima, neće da me puste na sudske procese, da te ne davim dalje. Mislim, nije davljenje, ovo mora narod da čuje. Meni skidaju nanogicu posle 11 dana bez rešenja. Brže bolje. Skide nanogicu, došla jedna da isekla. Sklanja ruter ona i ovo. Samo zato što moj brat izašao javno i rekao je: "Nemojte da se šalite. Nemojte da se šalite. Ko je stavio nanogicu? Zašto je stavljena nanogica? Oni su brže bolje skinuli nanogicu." A gde je to, rekao tvoj brat? Ljudima na grbavici. Aha. Koji koji lobiraju i prenose za njih. Aha, okej, okay, okej. Okay. Privatno, mislim. Dobro. A, Igor Hamedović nestaje tu. Meni se stavlja zabrana, najvažnija stvar, da ja ne iznosim ništa na društvenim mrežama. Ništa, pod milim Bogom. I zabrana upotrebe e, mobilnog telefona. Da bi ta isti Hamedović Igor moje majci poslao poruku, slike sa kamilama iz Egipta, iz Dubaja. Ovamo te vodim. Ovako idu poruke. Ja ću ti ih i dostaviti. Ovamo te vodim. Ćao nale kraljice. Kis. Kada ćeš? Kis. Muškarčino. Kada ćeš doći kod mene na vince, da dođeš kod na mene na vince i kis, misliš seks? Ja sam to rekla u tužilaštvu, on je dobio krivičnu prijavu. Ja sam upor Republike Srbije, evo, drugi put poslala, pred dve nedelje, novu, svežu, da narod Srbije zna. Znači, ministar Ivica Dačić je budeli zaćutao i zažmurio na ovo, tražila sam snimak, nadzorni kamera, Krivično prijavu je Kamedović dobio, ti meni ne možeš, odnosno moj majici, na mobilni telefon da šalješ to, ukoliko ja dođem i samo se jedno oddao. Je li u toj istoj poruci Viber napisao, kad je bio besan, kad je vidio više da se ja ne javljam, dobro, ignorišeš me, e, rekao je, pa dobro, samo sam te zvao za apelacijoni sud. Ops, ops. Je li on meni rekao, poznaje Matiju Radovićića, ja sudiju apelacijonog suda u Beogradu, pred kojim je, koji preuzeo predmet za moj radni spor, koji je, naravno, odbio rešenjem e, bez nadležnog pečata i potpisa, e, nije znači, moje vraćanje na posao, znači svi su igrani, ti ćeš zatvorski čuvar Igor Hamedović da utičeš na sudiju Matiju Radovićića, postavio je trag, znači u toj poruci piše, jeste, znači ceo moj sudski spor, oni mole Boga da se ja ne vratim u EPS, jer će mojim vraćanjem u EPS, a i vraćanjem i ne vraćanjem odmah da ih obavestim, e, ispljevati čitav njihov kriminal, Na, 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 videlo. Svakako je već e, kriminal ovo. Ja sam tražila policijsku zaštitu i to da ti kažem od ministarstva unutrašnji posla. Oni kažu ja od koga očekuješ od Dačić on samo peva. Pa on neka peva na proslavama, ovi svi će da pevaju tamo gde bude trebalo. E, jel... Pa čekaj, je li uopšte uzeta u obzir ovaj, tvoja eventualna policijska zaštita? pa ja sam počeli su da mi dolaze na kuću iz kralja Petra iz Novog Sada jedan policijski službenik, pa da. kroz dva dana drugi, pa da. kroz tri dana treći. Euh svi trojica postupaju po istom mom mailu za i dopisu ka Ivici Dačiću, upravo za to, za traženje policijske zaštite, ali nijedan ne zna da ovaj postupa po isto. Si mi razumeo Nijedan od njih ne znaju da ovaj postupa po istom, ovaj postupa po istom, ovaj postupa po, Ali po istom. Ali su poslati sa zadatkom da ti pruže policijsku zaštitu. Ne, oni su poslati da od mene uzmu službenu belešku. Ja sam uh, za četiri godine dala jedno 5 milijardi 328 hiljada beleški službenih. Službene beleške koje završe u Fioci. Kada sam pitala, ja sam već dala službene beleške na te okolnosti. Ja kažem, da li će mi biti dodeljena policijska zaštita, ali su mi ugroženi i moje porodici, i život, i telo, i bezbednost, i sve moguće. Atakuju nam na sve moguće načine. I na kraju ćemo doći do, kaljen, do paljenja kuće. Uh, Kažu oni, pa tu ima posebni kriterije mi. Pa ne odlučemo mi. Mi samo uzmemo službu na Belešku. Ministarstvo za dodelu Uh, policijske zaštite. Ja kažem, a pa ja nisam ni očekivala da mi je Vica Dačić da službe, o, službeno, bože, u policijsku zaštitu. Nakon toga uh, prolazi, znači, hapšena, stavljena na nogica, sramna na nogicu u zemlji Srbiji, komando si bili sve, uh, mog brata napadaju, naređuju mu da skinem te snimke, ja, Vuče, ne skidam snimke, uh -huh. gde se vidi zlopotreba. Ponovo SNS kadra, gde mi ovaj Ilić vez pokazuje Aleksandra Vučića na majici i kaže ja se kunem u Vučića. Kuni se ti Brajko Vučića. Ko spominje Vučića na štandu ka prodavnici na Grbavici ulici Vere Pavlović i Las Dobro, to su maloumnici ali, ali, da, da, dobro mislim nemoj da se čudiš to pa znaš i sama ko ja to profil. Ja neću ljudi. da skinem to je, dotle dolazimo, napad na mog brata, ne želim da skinem snimak gde oni sopštavaju da će e, ukoliko se ne skine snimak nemoj da se mi uključimo. Oni su Bogom dani. Da, da. Te te upravo koje Vučić ne zna. Četiri dana nakon toga meni se pali kuće. Pali se kuće u kamenici. Uh, četiri dana nakon što te je provocirao i vređao uh, taj... Po, poručio je mom bratu da ja ukoliko ne skinem nemoj da se mi uključimo, znači, neće biti dobro. Četiri dana nakon pretnje tvom da, bratu od da. strane uh, tog lika sa štanda koji je tu se kunuo Aleksandra Vučića tvoja kuća biva tako zapaljena. Je, tako je, tako je. Ja sam dala pod osnovnom sumnjom, svi su uvreženi, pod osnovnom sumnjom ima jako puno lica za za osnovanost uh, paljenja. Kuća nije sama izgorela, uh, jer se vidi sistematično napadanje na mene. Uh, nisam ti ni to spomenula, do šrafova u mojim gumama, znači novi šrafova, beli ne eksera, nego šrafova da. uh, do grebanja automobila. To sam ja sve prijavljivala ima u starom gradu u policijskoj ispostavi. ajde da pohvalimo i ove policijske službenike starog grada. Sve okej okay bili? Okej, okay. svaka im čast, ja, kažem ima poštenih. Šta će ljudi rade za, za vrlo niske plate? vrše svoj posao profesionalno. Većina policije je tako. Ovde, ih, ovde pričamo o para, A, od, o para vojnim formacijama. Vedete, pozdravljam već... ih i one devojke tamo. I ovo, ja baš sam juče bila. Znači, pozdravljam ih, tako treba da se radi. Ali nikako ne pozdravljam ovaj korumpirani deo koji je predvodio upravo Bratislav Gašić. Bratislav Gašić je isto takođe da bi ključno prijavu, ali oni, oni sve to odbijaju, znaš, oni su bogom dani. Uh, no, ti si video kako sam se ja ponašala kada mi je zapaljena kuća. Ne, ali, ali reci mi, molim te, uh, da, li, da li je bilo ko video bilo koga ko se muvao tada oko te kuće. Kako su ušto uspeli da je zapale? Da li vatra bila podmetnuta ili se radilo o nekoj instalaciji koja je drživjela kuršlus ili šta se desilo? Vidio, instalacija ne dolazi u obzir zato što uh, e, ima je otac bio elektron које odlično zna uh, e, kako se instalacija uvodi u, u, neki objekat, a da zanemarimo to, izla, izašli su veštaci, e, sve je bilo poisključivano što se toga tiče. E, naši komšije su čule, dvoj dvoj komšije su rekli kada su došli beštatci i policija i tako dalje. Plamen je bio oko 13 metara uvis. E, čuli su se pucnji e, kao kaže nalik petardi pre mm. nego što će da bukne plamen. Aha, pre požara. Da, a kada je policija došla da od njih uzme izjave, oni ne znaju, ljudi se boje. Ljudi se boje, a oni će morati kad dođe do do celog ovog sudskog i tužilačkog. Nije se tužilaštvo glasilo do dana današnjeg, od 11. aprila već. Nije se oglasilo. Uh, sudski veštak je žena neka koja je izašla naravno u penziji, ali vrši veštačenje. Mislim, kako god oće neka shvati, ja sam došla malo u sukup sa njom, jer ona je počela da radi neke stvari koje vuku na njihovo što su dobili nalog. Mi smo radili dopunu, dopunu znači izjave i ja i moj otac i moja majka gde smo objasnili da ne može, mi smo tamo imali i nove stvari, i motokultivatore, i kosilice, te ne, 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 ne da, ne da im sad... Ba, ba, nije, ne, ne, može, ne da viš mi, ja znam kako se ja trudim da, da nađem neku lepu kosilicu, zato što sam, a sad se, se navikao na trimer, dobro, to je, to je sad... Nek znači, nebila. tamo je bilo, da. odmah da razjasnimo, to nije bila šupa. Odmah su krenuli botovi, zapalila sama svoju šupu, to je bila neka prikolica. Alo, to je bio objekat za život, znači za stanovanje. A, i sve i da je bila šupa od pet kvadrata, to je moje. Znači, tamo je vrednost uništena preko 50.000 evra. To su bile nove stvari, nove kosilice, nove... E, ovo ovaj ti prikažem, samo e, sumnje se na koktel da je vačen, Znači, da, vešto, vešto su to odradili. Da. Posle smo videli da je pomereni stup između komšija i nas e, koji deli naš plac, tačno za prolaz nekoga. Da. Ima da. nadzorne kamere od komšinice, ali one ne bacaju tu gde su oni to odradili, ja, tebe, hvala Bogu. Ja, da kuću spavili. Tako je. Uh, Oćeš da ti kažem zašto su spavili. Mislili su kad nisu našli u mom stanu dokaze, mislili su da sam ja to prenela na svoju vikendicu. Prevarili ste se, gospodo, po znacima navoda. Oni traže sve vreme dokaze, odnosno snimke, ajde da narodu kažemo šta traže. Uh, zato sam je rekla, ukoliko mi se nešto desi u ovoj zemlji Srbiji, a i moje porodici, a vezano za moj život, Jedino što nisu uspeli i što nisu pokušali što nije isključeno da me ubiju. To ja i ja smo ja i ti smo pričali. znači ovo je vrlo ozbiljna stvar na koju se predsednik države Srbije pravi lud. Što se Brnabić kao pravi lud, to mi je jasno. Ali on se pravi lud. Da li stvarno misli da će da se da da da, da neće uh, ovo doći na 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 pijedestal uh, najvećeg uh, ovoga državnog vrha, uh, ono, državnog vrha, sudstva, to sam te kažem, i tužilaštva. Ne mora državnog, međunarodnog Ja ću ga terati. Teraću ga da će morati da kaže. Zašto je sve vreme od četiri godine čutao? E, izgorelo je sve. I, e, e, to sam tada ti to kažem. Sam da voli, ne može kteo, metali... Htio, iz, izvini, hteo sam da se... Ne, ne, ne pravim nikakav senzacionalizam. Ovo radim isključivo u cilju da bi gledalcima dočarao sve ono kroz šta prolaziš. Molim te mi reci, ako ti nije teško, procena materijalne štete od onih koji su izazvali požar sa ciljem uh, da unište dokaze protiv njih. Ma preko 50.000 evra su naveli policijski službenici. Ali ja neću tamo da pričam, buče, ja neću, ali ajde, u tvojoj misli ću da kažem. Mi smo tamo imali novac od nasledstva mog oca. Kada su mi upali u stan i tražili novac, ja sam, ja sam kriva što sam rekla ocu skloni tamo. Znači, postoji indicija osnovana sumnja da je prvo izvršena krađa, da su upali, a tek onda zapalili. Razumeš me? Oni nisu našli dokaze, dokaze nisu tu. Dokaze neće nikada naći. Dokazi će biti onda kada ja budem odlučila da ti dokazi koji su opasni po ceo vrh države, samo zato što štiti Grčića koji je u teškom kriminalu, ja kažem teška kriminalčina, moje pravo je da kažem da je on teška kriminalčina, jer mi je prvo ugrozio život. Kaže, ne bi došlo do toga da te nije dirao. Da, došlo bi do toga. Diro me, ne diro me. Ja neću da zažmurim na krivična dela. Da li me shvataš? Oni su sve uradili. Procenjena šteta je preko 50.000 evra koji su oni uneli a neću da ti kažem koliko je bilo, bilo novaca. E, uh, gradonačelnik Novog Sada se nije oglasio, ni jednim to, naravno, jer je njihov, Đurić, koji je moj komšija, ne interesuje ga komšiluk, njega interesuje samo kad se napadaju, koji Vučića i Brnabićku, njihove žene. E, uh, trebao, nije se grad oglasio, nije se opština oglasila, nisu ponudili pomoć, nisu ponudili bilo ko da rašisti ono garište, zgarište. Moj otac penzioner mora da plaća da rašišće ono zgarište od svoje A, a, mizerne penzije koje mu je Vučić dao. Da li me shvataš? Znači, uništili su nam život u svim pogledima i ne prestaju. Sada atakuju na sudstva, novosadske sudove, svi nećemo da generalizujemo, ali kažem većina u Novom Sadu su korumpirani. Meni svaki dan na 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 vrata stiže. Ej, ovo je rekao ovo, ovaj ti dostavio dopis ovo. Kada Bečić je primer, ne zna šta kad, da radi. Kad kad vidiš kad te zove poštar, tebi se digne kosa na glavi. Pa diže mi se kosa na glavi. Danas sam poštaru rekla: "Alo bre, kad vidim na displeju tebe, razumeš onaj čovek mora da mi dostavi. Mora da da me nađe da potpišem." Uh, jedan dan mi dolazi iz su, iz suda, drugi dan mi ejoj dolazi iz poštar. Uh, Kad ne znaju više šta će, hoće kažem do koje mizere idu. Stiže mi prekršeni sud. Šta stiže? Pa stiže ti, kaže, nisi se prijavila u, pošto sam ja ostavala u druženje, pomirimo Srbiju sa pravdom koji se bavi protiv kriminala i korupcije, to je moje pravo, ja sam zastupnik tog druženja, onda je Bečić Igor došao na bajnu ideju, kaže, nisam se upisala u stvarnu bazu vlasnika. Do 9. maja 2020. pa će oni meni da opale neku novčanu kaznu. Sudija za prekršaje iz Beograda. U apr se nisam prijavila ja brže bolje, dopis, ja se nisam gospodu mogla prijaviti 9. maja do ponoći, jer me 9. maja hapsi srpska policija. Srpska policija. Sledeće, mislim, ovo nema kraja. Mene, mene skidaju, zaustavlja me na granici. I samo i to, na graničnom prelazu, na Horgošu. Ja idem svojim, privatno. Zovu me moji prijatelji. Ajde malo da odmoriš mozak. Ne, ne. Neću da se pravdam da idem. Mene zaustavlja granična policija. Bez ikakvog opet rešenja. Opet me skidaju golu skiduje me golu, čučni, kašnji se, kao ja prenosim drogu. Ja posle sa svojim kolegama, koji su otkrili, naravno imam i ja svoje ljude, Kaže, oni su te ubacili u taj sistem, bazu, e, tako se ubacuje taj nik sistem ili kako se zove, nazor, kako, kako? NIC komunikacija, Ni, neki ne, nazor komunikacije. Da, da. E, kaže, i onda ti alarmira, tamo njima alarmira. Ja sam potencijalno kao prenosilac droge i kri, vršilac krivičnih dela. Pa da li su oni normali? Pa da, idu na, da me ne iskredituju, da narod od mene na pomisli da sam ja nešto što nisam, a što oni jesu. Znači, ovo je jako opasna stvar. A, kad se, kad neće to, onda dolaze na sudove lažu. Ovo je što je kupio diplome, i to sam otkrila, preko 300 diploma, Sređan Kružević dolazi laže na sudu. Jelena Crnogorac koja je uništila ljudima život na računima za struju i dalje ostaje u direktorskoj fotelji, laže na sudu. Ja podnosim krivično prijeve za lažno svedočenje, oni i dalje atakuju. E sad dolazi Ilić, ja napadam sudija, taj što se sa vezom hvalio Aleksandar Vučić. Pa odi Aleksandar Vučić o kući. Ko je spominjao Vuče, Aleksandra Vučića u celoj priči? Pa znam, ali znaš šta je u celoj priči sada ovaj provejava? Znaš, ti si, ti si, uh, uh, ranije smo mi, ja kao novinar, uh, ovaj, smo se bavili ovim režimom, bavili smo se i svim drugim ovaj, nepravdama u društvu, u državi itd. i tako dalje i potencirali smo, naravno, odgovornost Srpske napredne stranke. Ali ovo sada, ovo sada, u sve ono što se dešava, ajde da kažemo, neko perioda od korone na ovamo, pa mislim smo baš u tom nekom periodu i ti i ja ovaj, ovaj, imali intervju, malo posle. Sve ovo što sada izlazi na videlo, a što se tiče, a što je dokazano, znači nije rekla kazala Tračurbika, što je dokazano kriminal Srpske napredne stranke, je mnogo mnogo, mnogo gori Tako je. nego što smo mi to mogli da pretpostavimo. Čak i mi koji smo, ajde da kažem, u žiši. Pa da li, nemoj da mi se kune. Kaže, uh, mu, oko sebe, a ja ću, ja ću oko kratko. Znaš onu, onu poslovicu, kaže, ceni muškarca, ajde ti si muškarac, ceni muškarca kakvu ženu vodi pored sebe. Ja ću sad malo digresiju. Ceni predsednika kakve saradike ima oko sebe. Neškolovane, bezobrazne, zle, Željne e, fotelja, e, kaže, ne znam, predsjednik, kaže, možda ma, možda na lokalu stvarno, ne znam, da oni rade iza leđa, ko njih je raskol, vuče, oni sami sebe guraju u jamu. Da li me shvataš? Ba. Oni sad jedan će drugog da pusti niz vodu, treba da pusti niz vodu. Pa zna on da se oni kolju na lokalima, baš ga briga, nek se ono, mislim, to je... A, sve dok njegovo ime nije u, tako, u centru tako, pažnje, jel? Tako, naravno. Ali tako, njegovo naravno. ime jeste u centru pažnje kada se radi o prisluškivanju. Ja neću odustati od prisluškivanja. Tražit ćemo tu za organizovani kriminal. Zašto se od 2022. godine, odnosno prve, istraga nije zašto lica nisu procesuirana koje su učestvovala u protivzakonitom nabavljanju prislušne opreme. To mene interesuje kao građanina Srbije, a i celu Srbiju. Druga stvar, zašto se EPS nije oglasio povodom mog mobingovanja, najgnusnijeg u istoriji EPS-a koji se desio, gde da menena Dilberović pod ingerencijom Grčića godinu i tri meseca mobbingovo, da je, o, su mi oduzeli sva sredstva za rad, da su me ostavili i napakovali me otkaz, su mi napakovali disciplinski postupak, sve to napakovano. Oni misle da su mnogo jaki i ja se ne misli da je mnogo jaka. Ja sam ti tu dala moj CV. Šta je moj posao bio? Ja neću da dozvolim. Ja nisam ni starleta u Srbiji, niti jako lepo izgledam, ja nisam, ni kriminalna manekenka, ni starleta, niti ništa drugo. Moji zadaci... Da, evo da pročitam gledalcima. 20 godina radnog staža, 20 godina radnog iskustva i znanja iz oblasti energetike, operativne i korporativne energetske bezbednosti. 2001. si radila na sektoru za projektovanje električne, na projektovanje električne energije, energetskih objekata, 110,2 kW, pa onda trafo stanica nisko naponski po, postoji, pa potom si bila na poslima finanske operative, potom u službi za integrisan management i sistem i bezbednost, da poslimo uspostavljeno održavanje i poboljšanje integrisanog sistema managementa internih i eksternih provera. Tako distribucije je. zakona, distribucije zakona i propisa, kontrole praćenja i primjena mera za otklanjanje utvrđenih nedostataka, što se naravno i uradila. Tako je, tako. Kao i poslovima obezbeđenja lica, imovine, i poslovanja, a od 2016. godine u sektoru za unutrašnju kontrolu i bezbednost na poslovima unutrašnje kontrole i nadzora poslovanja, što si uradila perfektno, ali si zbog toga ušla u najveću životnu agoniju kako nisi mogla ni da zamisliš. I da li tako, evo ja sad ću ja da te pitam, malo ja tebe da pitam, da li takvo lice treba da bude na ulici, da nema leba da jede, a, Nataša, a da više, drugi više... sede, kaže ti si naivna. Ne, nisam naivna ja ne mogu da dozvolim. Ja, uh, ti si me pitao, a šta, uh, kako si me pitao sad kada, kada smo se sreli, št, dok li ćeš, nestaješ, svaka ti čast, uh, do kraja. Ja ti kažem do kraja. Uh, moj, uh, odmah, me, odmah mi je loše. Kad, kad, znači, moj radni spor se nalazi trenutno da cela nacija zna na Vrhovnom kasacijonom sudu. Uh, Moj, ja sam proterana politički, prvo progon izvršen nedavno iz Elektroprivrede Srbije. Postavljam pitanje samoj sebi, ispred tebe i pred narodom. Da li oni stvarno misle da ću ja i dalje da budem socijalni slučaj, a da svi uhvaćeni u kriminalu pod ingerencijom i šapom Aleksandra Vučića sede bez para i da se ne pojavljuju na poslu i tako dalje bez para, sa parama, izvine, nisam dobro rekla, da se ne pojavljuju na poslu? kaže, bilo to 2019. Stvarno, vratit ćemo se retroaktivno u 2019. Svi spiskovi, ja sam to i rekla i u tvojoj emisiji sad premijerno, svi spiskovi, svi diploma, zlopotrebe, e, pasifikovanja diploma, svi spiskovi, e, kaže, juče mom bratu, ja, oni se boje da će, morate da vraćaju novac, da. Sve ćemo, Aj. sve ćemo retroaktivno. Svi koji niste dolazili na poslu, još kako ćete da vraćate? Vidjet ćemo vaše materijalne. Šta ste za, za to vreme nabavili, kupili, bez, znači, ali pod kapom SNS-a. Želim samo da pozdravim, znači moju, znači advokaticu, jednog od najpoštenijih advokata u zemlji Srbiju i Novom Sadu, Nađu Krasić-Runjevac, Nađa, pozdravljam te. Ona je celu četiri godine sa mnom prolazi u go, Golgotu. Go, go, Ona me zastupa pred Vrhovnim kasacijonim sudom. Vrhovni kasacijoni sud je najviša instanca za moj radni spor u zemlji Srbiji. Bude li bilo koji sudija presudio protivno zakonu, a to je da je moj otkaz u uroradu pravno ništavan i nevalidan, a oni su sve uradili suprotno ulazići u, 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 znači, u ceo srž, a nisu trebali, vidimo se na Međunarodnom sudu, ali onda Nataša Prišić pušta ovo sve, pogotovo puštam snimke, neće me zaustaviti, niko živi. Samo ću pročitati ono na zakraj, što sam odavno trebala. Hoćeš ti da pročitaš? Aj, bolje ti. Može, da pročitaš može. ovo crnim, a, da ih naučimo nešto malo. Okej. Okay. Evo ovako. Idemo. Objavljivanje informacija na koje se osnovano sumnja da predstavljaju krivične dela i zloutrebe i zloupotrebe su informacije čije je objavljivanje obavezno u skladu sa zakonom ili koje su u vezi sa povredom zakona, dobre poslovne prakse ili principa poslovnog morala uključujući i informaciju za koju postoji osnovana sumnja na postojanje korupcije. Objavljivanje ovakvih informacija je zakonito ako ima za cilj da zaštiti javni interes. Da li nam da je sve jasno? Tako da, iznošenje mojih krivičnih, odnosno njihovih krivičnih dela sa moje strane u javnost i pred narod Srbije nisu krivična dela, nego će oni da odgovaraju za svoje krivična dela i tekako. Hvala ti, Nataša, što si bila gost naše redakcije. E, apsolutno ću, pošto, ali sad, sad smo ovaj, probili led sa ovaj, kontaktima i tako dalje, pošto ja pokušao da dođem do tebe ranije, pa mi zaista ovaj, pomogao moj prijatelj Ivan, on je on je čak danas te obaj dosta kao ma to ga, je moj ovo. druga super i ovaj Ivan mi je dao na kraju krajeva tvoj kontakt ali šta hoću da ti kažem hoću da ti se zahvalim i da vidimo koje je prolazno vreme za 2 3 meseca budeš gost ovaj bože zdravlje i dalje dešavaće se tu još svašta a našim gledaocima da poručimo sledeće a neću ništa da vam komentarišem sami ste bili uvučeni a, u vortex neverovatni ovog današnjeg intervjua. Naučite, nau, naučili ste mnogo. E, pogledajte ga ponovno ako bude trebalo. Pokažite ga nekom. Sugerište nekom drugom da pogleda ovo, da čuje i tako dalje. I u svakom slučaju. Ukoliko želite da i dalje u našoj redakciji budu ovako kvalitni gosti kao što je to bila danas gospođa Nataša Prišić, zapratite naš kanal, lajkujte nas i naravno do sledeće emisije Enjoyed